Ćao ljudi, Radin & Ronin podcast broj 5. Već broj 5 za Mišu i mene. Danas dva izuzetno zanimljiva gosta. Predstavit ću prvo mlađeg. Mlađi je napunio tek 20 godina i pred njim je neverovatna budućnost, garantujem vam to, u svetu boksa. Zašto? Tek pre 8 meseci prešao je sa kickboksa na boks i već je osvojio prestižni turnir Beogradski pobednik, koji se održavao po 59. put ove godine sa učesnicima iz 21 zemlje. To je zapravo jedno malo evropsko prvenstvo, možemo ga slobodno tako nazvati. Velika nada za naš boks, Jovan Nikolić. Jovane, hvala ti što si tu. Hvala vam. Pored mene, internacionalni prvak sveta u teškoj kategoriji, u bodybuildingu. Daj bilo što. Došao nam je iz Zagreba, iz Hrvatske. I iskreno mu se zahvaljujemo na tome. Stjepan Ursa, Stjepane, puno ti hvala. Ja se prosto bojim ono da te potapšem. Pa nemoj iglicama oko mene. Inače, sa leve strane, danas ste se već navikli, co-host, domaćin ove emisije, s levo krila, Miša, Bačulo. Čuj, navikli, brate, bez mene ne mogu više ne da žive. Ne može bez tebe ništa. I na desnom krilu moja malenkost Nikola Radin. Krenut ću sa Stjepanom, da ne odugovlačimo previše. Imam za njega odmah jedno pitanje. Pošto smo pre snimanja ovog podcasta uradili jedan mali video kako Miša i Stjepan treniraju, primetio sam kod tebe, Stjepane, neverovatnu životnu radost dok treniraš. Ta tvoja radost, to kako si ti ušao u salu, srećan, kako si uživao u treningu, ljudi možete pogledati inače taj video na našem kanalu od pre nekoliko dana, ta radost je prosto zarazna. Odakle to, kako to da toliko uživaš u svemu tome što radiš? Pa znaš kako, Bora, ja ću ti to ovako reći. Ja sam dijete koje je odraslo ono na cesti jednostavno. Mi nismo imali novaca da sad mene majka vodi po, ne znam, onome šta sam ja. Znači, ja sad bit košarkaš, pa treba kupiti tenisice, pa treba kupiti loptu, pa treba kupiti. Mi jednostavno za to nismo imali uvijek novaca. Međutim, moja majka je meni omogućila u sve svoje, ne znam, napore, petero djece, da ja zaista treniram. Uvijek, ali uvijek sam htio trenirati. To je nevjerovatno, jer imao sam iza sebe roditelje koji su zaista školovani i oni jednostavno nisu mogu dopustiti da ja budem na cesti. Cilj je bio da se prvo dijete stavi na nekakav sport, da tako motiviram druge ljude. Kad sam ja shvatio da je sport moja droga, da je to ono što mene, moju hiperaktivnost, inače od toga bolujem, to je jednostavno tako, se liječi putem da se ja ispucavam, da ja izbacujem tu energiju van, onda sam shvatio da je to u biti ono što me zaista čini sretnim. Maksimalnu dozu dopamina ja lučim kad sam ja u teretani, kad ja dižem. Imao sam tu čast da odradim sa njim trening, trening u kojem smo mi pokidali sebe, mislim, realan čovjek da je tu bio, rekao bi, iste budale, mislim, trenira, on vuče, ti ga teraš da vuče, da bi ti dizo poslije njega. Međutim, to je ono što nas motivira, to je ono što mene miče od tih loših društva, što me miče od izlazak, evo, kak da ja i on sad izađemo van nakon ovog? Kak ću izaći van? Pa popit ću jedno piće, srušit ću se. Ne možeš ti ni pit na ovo, nemo, pa da, ti jednostavno od dobrog sporta, kada ti masakriraš taj trening, em si se napunio tim našim hormonima sreće, em sam se zadovoljio u psihičkom stanju, ma sve sam dobro napravio i kad se skine mogu se pogledati u to gledalo i reći, ma jeben si bura, skuviš, na, to je bit, da ja sebe damo vidim, kao što sam rekao, kao super junaka. Ja živim kao super junak u svojoj glavi. Ma ne može mi to niko odneti. Kakav Batman, kakav Spider-Man, pa ja svima njima imam kevu. E, ali vidi, koliko je to lepo kad tako možeš da sedneš pored nekog i da ga slušaš, da s toliko sreće i strasti priča o svom životu, ne, onome što je prošao, onome gde je. Koliko znaš ljudi koji su srećni u onome što radi u svojoj životnoj situaciji? Jako malo. Jako to malo. Je žalosno. Jako malo. Jako malo. Ja sam imao sreće da je moj partner dugo godina bio Petar Klančer, koji je zaista veliki sportaš. Nakon njega je došla Eva u moj život. Znači, ja sam uvijek bio nekako vezan usko za sportaše. Ono i to zaista brutalne sportaše. Bolji su od mene zaista u nekim, ajmo reći, titulama. Međutim,
Ja ih mijenjam, oni se mijenjaju, ali ja uvijek ostajem. Ja treniram, nebitno je što ja možda nisam prvi na tom natjecanju. Ali zovi me kad se spremaš, ja ću te terati da se spremaš. Zato što je to taj životinski nagon koji ja imam u sebi, nagon ratnika. Ja jednostavno ne odustajem, ne mogu odustati. Ja ako odustanem, to je ono što smo pričali na početku. Ja na prste jedne ruke od 5-7 tisuća transformacija koja broji udruga, nema ne ide, kroz svih ovih 10-15 godina, ja mogu nabrojati samo 5 ljudi koji su zaista nešto napravili. Da li su bili treneri ili su nekako rezultatski sebe dokazali kao sportaši. Nema toga, to je jednostavno izumrlo, pogotovo danas. Mi ćemo se susret sa jako malim brojem ljudi koji će u današnje vrijeme trenirati. Zašto? Jer jednostavno sport više nije privilegija. Jeste. Gledaj me, kad sam čuo da na jebene fucking olimpijske igre oni hoće ubaciti gaming, jebo tiro, neko god. Znači, pa da li ti, hoće izbaciti judo, hoće izbaciti, što je normalno. Ove godine boks izbacili, pa će ponovo ubaciti. Jeste. Ali sad jednom mladom dečku sad gledaj, dečko na vrhu svijeta, on se uspinje, on sad, ja ću sad osvojiti olimpijsku. On ti izbaci joystick, vrate, sad nema više mišiće palče, moraš da nađeš. Ali to te dira, ali to ljudi, prepoznaju tako da se miču. I to je jednostavno, mi se nalazimo sad u sredini koja zaista, evo ja kao privatni trener koji trenira ljude, mislim, jebi ga, nesposobni ste, nema ljutnje, buraz, jer je ono što sam ja napravio. Pa je, samo da je 1% koji će to žrtvovati. Ti da bi bio profesionalni sportaš, da bi živio od sporta, moraš staviti pod rizik svoje zdravlje. Pa da. Ne govorim nužno da će jetra otkazati, bubrezi, da... Pa nešto je... Ozljede, pa šta viš, pa on 20 godina ima, aj pitaj ga koliko se puta ozlijedio. Milion puta. A to ja, tek i na početku. Ja ti, da, a zamisli tek ti. Ali dobro, svesno ulazim u sve to. Kojiš, a ne možeš pogledati, to je tako, jednostavno, ne mogu ljudi podnijeti tu bol. Najljepše je biti u zoni komfora. To je najljepše. Doći fino, ko ti ja sad pivicu, šta ima tebrica, daj mi reci, pa hoćemo, daj, hoćemo na cugicu, dole je mala Ivana, dobra je, daj, idemo do nje. A šta imaš toga? Toga nemaš ništa. Pa nemaš ti kad si profesionalac, nema on. Šta njega zadovoljava sjediti u kafani? Pa pojedem se, ja ne mogu. Moram se tri put ustrati, pa dva put idem pišat. Zato nismo svi isti. A dobro, vidi, nisi ti klinac. Jedino ako je ule ciguran. Onda sjedi. A Jocu, reci ti meni kako ti gledaš sada. Ovako vidi, ti sad došao do jedne dosta ozbiljne pozicije, ono dosta ozbiljne i imaš sada dosta veliki pritisak. Imaš veliki pritisak od javnosti sa svih strana, sad te svi gledaju i sad svi ulažu u tebe. To je sad za pogotovo za nekog ko je mlad kao ti, je sad je to nešto prelomno. Da li te to plaši? Pa ne toliko. Ne. A reci mi da li si generalno srećan sa svojim životom do sada? Da li radiš ono što voliš? U kojoj dozi te to ispunjava? U velikoj dozi me to ispunjava. Bez toga ne bi bio to što jesam. Pa sve je tu u redu, ali sad ti meni opiši mi jedan svoj dan. Pa što ću ujutru, ustanem, idem na trening, dođem kući, spavam, jedem, odmaram, uveče još jedan trening, uveče malo družba. Kojiš, to tako jednostavno izgleda, on sutra ustane trening, pa ode malo ospa, pa opet trening, pa... Ima tu dosta stvari još, ali sad kad ja ulazim u tu dubiozu... Koliko to ljudi može? Ne može, ne može. Svaćaš, ok, bit će mali i brutalan. Pa bit će dokle god on bude izdržao. Dokle god njegova bude glava, ti sam znaš. Ja mu želim najveću sreću na životu. Da stvarno uspije u svemu što... Ne bude li glava bila čista i terala ga, pa ti znaš da to nema, tu je... To je ono razlika, a vidi se u njemu da on to živi. Da, ne, on je to vidio, ja njega znam od 12. godine kad je prvi put ušao u salu. On mi vidio, on je ušao u gardu u salu. Da. Znači to nije ušao kao obično dete, to je ušao, Zoli i ja se pogledali. On je već ono bio spreman da boksuje kad je ušao. Veruj mi. I on ulazi u ring zapravo sa nevjerovatnim samopouzdanjem, ja sam bio na puno njegovih mečeva. Prvi put sam ga upoznao kad imao 16 godina na onom kampu u Tivtu. Da. Večeras ovdje, pošto mu je ovo prvi podcast, bio sam u posljednjih desetak dana na par televizija.
malo sad tu fali samopouzdanja, vidim, za razliku od ringa. Ali daj mu da nesi pivo, molim. Nije, razumiš, ti sad sediš ovde, ja i ja, razumiš, i više. Odvrnu muđu, molim, sad bi tako stavio. Da, pa moraju ljudi razumiti jednu stvar, ovo je dečko 20 godina. Mislim, pa pred njim je karijera, pred njim je milijardu projavljivanja pred televizijom i ne znam čega. Normalno da vlada nekakva trema, ali ono što od njega ja uspijem osjetiti tu energiju, da je on zaista dobar sportaš. Znaš šta je zanimljivo? Znaš da su on i vjerovatno najtalentovaniji borac na Balkanu, Marko Bojković, koji se... Znaš, gledao sam. To mi je jako dobro. To je jedan od najboljih prijatelja. I toga nisi dvao da dođe, brutalno. Zvaćemo ga, kako? On je bio već kod mene. Sad je bio na FNC u... Da. Onaj Gruzijac ubio, jadno. E, ja ne znam kako ono što... Ali onaj frajer stoji na noga, baš sam ovaj ga laktom jaši. Ja i Nemanja gledam u prvim redovima. Ovaj ga tuče, ja si mislim svao. Ja na kraju Gruzijicu ustao, nešem rekao... Frende, svakako. Oni, Marko, su odrasli u jednom malom selu u Vojvodini koje se zove kako? Karavuko, mi smo iz Karavuko. Oni su iz Karavuko. Iz iste ulice smo mi. Bravo. Iz iste ulice su iz malog mesta i zajedno su počeli da treniraju, ili tako? Pa ste onda u Warrioru kod Mišinog rođenog brata. Prvo su došli u Ronin, pa je onda to preraslo u Warrior. Da, jel Miša nema vremena. Ja sam došao u Ronin prvo, a Marko je došao prvi put. Da, Marko, ali zamisliti sad, evo, sad pričam o ovome, znači on je sad na početku, Marko je na početku, zamisliti za 10 godina kakav će to film biti. Kakav će to film biti? Pa tu će doći kao onaj Mayweather, jer se tako kaže, Mayweather sa dvije ribe, znaš, i lana zlatni u kovratu, uspio. Onaj mali UFC-u, ovaj mali WBC prvak. Meni je Marko Bojković rekao kad je bio gost u podcastu, on je meni rekao, slušaj, ja i Jovan, mi kad smo odrastali, mi smo rekli, ja ću biti prvak sveta u boksu, je rekao Jovan, ja sam rekao, ja ću biti prvak UFC-a. I mi prema tome idemo. I to je meni, znaš, neverovatno, šta oni su klinci, razumeš, on je tada imao 19 godina, Marko Bojković isto toliko, tako on je možda godinu dana stariji od tebe, ako se ne razumije. Pa to ti kažem, godinu dana, razumeš, ali oni se sad svesno žrtvuju. Mogu oni lakše, mogu oni u klubovima, razumeš? To je ovo što sam ti u startu rekao, prošto ti upadam u riječ. Da, ne upadam. Ali ti ljudi, on je tako odgajan, imao je nekog uzara. Da li taj dečko stariji od tebe? Pa malo. Malo se. Njih dvojica su sebi stvore, pa tako sve kreće. Sve kreće i... Pa ne, upravo ti kažem, to je savršen početak jednog filma. Savršen početak, da. Da vidimo ko će odustati, bro. Evo, ja sad na ježi. Jel postoji šansa? Sad ja ne znam dok li si ti dogurao i kako to ide sa tim kvalifikacijonim turnirima. Da li postoji teoretska šansa da ti predstavljaš Srbiju u Parizu na olimpijskim igrama 2024. Pa postoješ, naravno postoji. Da, pa kako nije. To je cilj, ka tome ide. Moj otac je bio veliki ljubitelj boksa, znaš, tada dok sam ja bio klinac nije postojao ni MMA, ni kickboks nije bio tako poznat. Tako da se ja sećam jedne od mojih, znači sa 6 godina, 1976. Ja se sećam kad je naš Tadija Kačar doneo srebrnu medalju iz Montreala. Sećam se 80. u Moskvi, Slobodan Kačar, njegov brat, zlatna medalja olimpijska. Sećam se Josipovića, 84. Los Angeles, takođe zlatna medalja. Ajde sad, brate, Pariz, molim te. Da će, dragi Bog, da pogodim. Molim te. Da će, dragi Bog, svaka čast. Hoće sigurno. Tako je. Bravo. To je to. Vratit ću se na Stjepana Ursu. Spomenuo si da sportisti rizikuju povrede. Rekao si, evo vidi koliko je sad ovaj dečko koji je tako mlad. Pa pitaj ga samo, kaže, 20 godina koliko puta se je povredio. Koliko puta si se ti povredio? Koliko je to opasno u bodybuildingu? Koliko je to opasno u svim sportovima? Ne radiš ti samo sa bodybuilderima, tebi verovatno dolaze i ljudi koji su... I boksače sam spremao. Spremao sam, sudjelovao sam u nekim pripremama. I MMA boraca. Odbojkaša, košarkaša, znači nije samo stvar bodybuildinga, bodybuilding je sport koji je bazni sport, bi trebao biti za većinu sportova. Ne nužno kao sport mišićne mase, nego kao sport snage, jer ti zaista možeš neke elemente, to je, evo, na Mišu ćemo se najbolje, on s ovim rukama razara. Znači, to je kad čovjek ima mišić, on kad te lupi, on razara, on ne udara, on... To je jednostavno kada ti imaš ruku od 15-20 kila na sebi, pa kad ta ruka zamakne, to nema opraštanja, to ubija, to ruši. To je ono što bodybuilding ima. Međutim, svaki profesionalni sport
je ekstremno težak i ekstremno loš za zdravlje. Kogod da kaže suprotno, laže. Ja govorim Mario Stanić, Bubam, to je bio jedan, ja se sjećam, ta priča je meni ustima 15 godina. To je jedan naš poznati nogometaš, kad je čovjek došao na, ne znam, pregled kukova, koji su mu rekli, staje, ima kukove ko čovjek 50 godina. Ti ne možeš biti u profesionalnom sportu da ne pomičeš vlastite granice. Ukoliko ti to ne radiš, ti nisi profesionalac. Ja nisam profesionalac na način da sam ja sada od države dobijam final. Ne, ja sam za sebe profesionalac, jer mene financiraju strane kompanije, sponzori su mi zaista dobri i oni financiraju da se ja i dalje bavim time kako bi njima nosio zaradu. Pa da. To sada ono što ja radim. Međutim, uz tu svu zaradu, koliko, 17, 20 preloma, 4-5 operacija. 30 preloma. Meni danas javi doktor, ono, to je 27.4. ti operacija da za Uskrs ne moraš ležati u bolnici. I nemam ja više šta razgovarat, kojiš. To je ono, ti zaista, ja kad bi sebe krenio popravlja kao sportaš, pa ti imaš operaciju od ramena, koljena, ne možeš drugačije uspjeti. Ti ne možeš drugačije uspjeti ako nisi dao sebe 100%. 90% kurac, 80% kurac, 100% jesi u tome. Ja se divim, ja sam radio sad jednu emisiju s Alenom Babićem. U 5 ujutro dečko ustane, ode na Svetice, to je jedan kao kamp koji je trkačka staza i sve. Gol trči, radi Wim Hof metodu. U 9 ujutro je prvi trening, između toga smo jeli. U 9 ujutro je prvi trening, tu radi malo tehniku, ako se ne varam, sa Leonardom. Nakon toga dečko fino ide na masažu, tamo ga izmada, sve to jede usput. U 5 popodne je zadnji trening. Ti kada vidiš raspored tog sportaša, vidiš da on ne stigne ništa drugo raditi, osim da oprostiš na izrazu biti sa ženom i jebala, Bože, neko mi obrazi na to. Ali ti ne stigne, sportaš, ne stigne drugo raditi. Ali to mora biti životni stil. Kako društvo, stari? To mora biti životno opredeljenje. On je mlad, oprosti, on je mlad, on je 20 godina, pa je društvo. Pa stari, pa otvorit će mu se, pa njemu će se otvorit, evo sad se naježu, otvorit će mu se prvi ugovor. 250.000 eura. Ti nakon toga, stari, ti više ništa ne vidiš. Kakva žena, kakav pas, kakva roditelj, ti si samo u tome. Ti gledaš, razaraš i ništa drugo te ne zanima. A stvarno je tako. Ali to je, svi smo mi to prošli. I ti kada si takav, ti ne možeš da se ne ozlijediš. Spomenuo si Alena Babića. Ja ovom prilikom želim tog stvarno sjajnog borca, izuzetnog boksera, da pozovem u naš podcast. Biće nam veliko zadovoljstvo, Alene, da budeš naš gost ovdje u Novom Sadu. Vidim već Miša klima glavom, znači slaže se. Kako ne? Meni je krivo što ja njega do sad još uvijek nisam upoznao. Mislim da je to jedini borac iz Hrvatske kojeg ja ne poznajem. To je takav, da, ali to je borac koji bi ja volio da ima većina. To je dečko koji uzme knjigu i čita. Izuzetno je simpatičan. Ne, ali on ti uzme šah i igra šah. Kojiš me, to je ono što sam htio vidjeti kod boksača. Ja razumijem da je boks sada postoji i kao i svi boks, kao i svi sportovi u UFC, MMA, ti da sad sam rekao UFC, ali MMA, sportovi snage. Fali Muhammed Ali, da li me razumiješ? Slušaj, borilački sportovi, ja kao trener moram ti kažem, nikad nije bio sport snage. Da. Nikad nije bio. Snaga dobro dođe u momentu ako ti imaš sve ostale elemente. Ali ti ako tehnični nisi sposoban, ako nemaš osjećaj, ako nemaš tu bazu borilačku jaku, ako nemaš iskustva, džabe ti sva snaga ovog svijeta. Pogotovo u boksu. U MMA-u ti još imaš dosta ti različitih i na snagu i možeš nešto da kombinuješ ako si jak rvač ili ako imaš jaku neku bazu, razumiješ, znaš gdje ta snaga dođe do izražaja. Ali u boksu toga nema. Da, a boks je šah. Boks je bukvalno šah. Da. Evo, mislim, Joca, ti možda nam kažeš razliku među kickboksa samo i boksa. Evo, baš me to zanima. Šta si promenio sad? Kickboks je tuča po meni. Znači, tu jači može da nadvlada slabijeg. Jel, znaš, kraće traje, ruke, noge, znaš, može da padne lakše. U boksu, evo sam nam reci, koliko ti drugačije. Ja znam da je, to je dokazano da je boks najteži borilački sport. I najviše udaraca se prije. Da, da. Najviše borci stradaju. 80-90% udaraca ide u glavu. Po 300 udaraca ovaj povrdu. Boks najopasniji sport. A MMA male rukavice ti ostavljaju spoljne povrde, a boksačke velike rukavice ti ostavljaju unutrašnje povrde. Što je samim tim opasniji. I većina ide udaraca u glavu. Dok je tu kod kickboksa, ruke, noge, telo, ti svugde šaraš.
A, sve u glavu, sve u glavu, glavu, telo. To je, pa ne, evo, ti i ja smo danas pričali o tome. Da. Kad smo rekli o nekom potencijalnom meču, ja kad bi radio, ti, sa rukavicama su male šanse da bi radio. Pre bi se tuhu, volim šakama, jer znam da mi tu treba mnogo manje udaraca i da to da mogu biti mnogo manje spreman i je tu taktička. Tu je taktika, iskustvo, s golim šakama dolazi do izražaja. I tu možeš na, ono, na foru neko dobiš. U boksu nema šanse. Da. Kad ti dođe dobar bokser, vidi, na foru može ono buraz da te usere, znaš ono jedan u milion da zamaneš, zažmuriš, a on u tom trenutku se seti keve, razumeš, ili, ili nekog, znaš ono, dođe mu to i da ga pogodiš neko, da ga, ali realno, realne šanse nemaš nikakve. Da. Evo vidi, Joca je, na primjer, ja ovako mogu, razumeš, kao neko koga prati od detinjstva, da kažem, Joca je uvek imao taj X faktor. X faktor u smislu, dobro, njih tako Zorani trenira. Dosta jak tempo, dosta im nabija to jako samopoznanje, dosta svi jako udaraju, razumeš? I dosta radi na tim eskivažama, ulazima i oni su dosta samouvereni u tome. Ali evo sam sad reci, ti sad došao u taj najviši rang takmičenja. Skoro najviši rang. Pa nije najviše, ali... Koliko si u kickboksu bio dominantniji nego u boksu? Pa dobro, jesam. Na tom najvišem nivou? Da, da, zato što... Mogu si dominantniji bio? Ali ovo je tek početak boksa. Pa ne, ali kažem, ali dobro, ali kažem, ovaj, koliko ti je lakše bilo, ti kad dođeš kad se poveš na kickboksu, u tom najvećem rangu, s ovim terenom, ti njih razneseš. Ovde, ipak, mnogo više moraš da radiš na drugim terenima. Zato što je u boksu još više boraca. Još više takmičara ima u... Više boraca, a i ima više kretnje, ima više razmišljanja, ima više skivaša, ima više, znaš ono, ima više igre. Znači, nije samo peglanje tuče, a ti si sad, vidi, ti si sada naš boks doveo na jedan nivo respektabilan. Vidi, mi smo morali da uvozimo borce da bi uzeli neku medalju. Mi imamo ostale osvojene, sem njega medalje su borci koji su uvezeni iz Rusije, koji nisu naši državljani. 4 ili 5 medalje su ruske medalje. Dovedeš, ti sad vidi, zamisli ti što nema više naša. Koja je to sramota? A, zato što neću da vidite. Koja je to sramota za naš sport? Nije čak ni ljudi, pusti da ja se ne bi složio tu da neće ljudi da treniraju. Gledaj, nije dobar marketing, nije dobra reklama, nije dobro masu stvari. Ja ću ti to reći iz svog iskustva. Prije par dana me tagira najpoznatija influencerica u Hrvatskoj, Ela Dvornik, od Dine Dvornika kćer. Na tome što radim besplatne treninge, kao s udrugom Nema ne ide, to je moja udruga, ja i Eva radimo besplatne treninge za svu djecu, mame, tate, ponedjeljak, srijeda, petak, nedjeljom ja radim na otvorenom. Žena je to objavila na storiju. 4.500 ljudi je došlo novih. Znači, novih ljudi na udrugu followera, ja sam imao, ne znam, 8-9 hiljada ljudi, koje sad, ajmo reći, zašto je 4.500 novih ljudi? Od toga se Evi na online treningu pojavilo 20-30 novih ljudi. To je marketing. Jednostavno gledaj, kada se nešto dobro ne prezentira, ja znam da ljudi žele, ali nije im dostupno, ali niko nije to prezentirao. Ali Stjepane, džabe ti marketing kad ti nemaš stručni kadar, kad ti imaš ljude koji to su sujetni i koji ne žele da uče. To se slažem s tobom. Kad imaš ljude koji pocenjuju nekog ko radi, ko se trudi. Jebeni balkanski narod, to je to. To je kod nas najveći problem bio u svim sportovima. Da. Što vidim, ja dovedem najbolje stručnjake iz sveta, znači najeminentnije trenere, napravim seminar, niko iz Srbije ne dođe. Dođu ljudi iz svih okolnih zemalja. Pa to je normalno. Ne, ali vidi... Nije u redu, slažem se. Ne, vidi, za mene, mene baš briga, zato što ću ja biti, ja ću biti bolji od njih. Naravno. Znaš, ja ću biti priznatiji, moji borci će bolje trenirati. Razumeš, ja ću pokupiti fore koji oni ne znaju. Naravno, naravno. Ali... Zašto? I onda se pitaš, zbog čega ne može sport da nam napreduje? Ma ne može, zato što smo takav narod i to ti je to, nevezano samo za marketing. To je ono klasično. Meni umrla krava, da Bog da tebi druga. Pa, to nije normalno. Pa normalno da nije normalno. Zašto nije normalno? Sportašima to nije normalno. Znači, evo ja konkretno, sad vrtimo se oko cijele priče. Ja sam cijeli život trenirao s ljudima koji su bolji od mene. Naravno, to je poenta. To te diže. Pa diže te, Buraz. Nije me smetalo što me on zadirkuje, nije mi se, nego me motiviralo. Ali, Buraz, kako ti danas? Kako danas da ja treniram neku kad mu ja... Stanem pred njega i rekao, ajde, skini ove utege, skini sve s ove sprave. On mu sprazu spravu diže i viće, a Buras, pa ovo je teško. Jel ti misliš da je ovo, šta je ovo, Buras?
Šta je ovo, pikado, šta da tebi ne treba biti teško? Pa majku ti milo, jel dižeš te, burad? Pa mora ti biti teško. Pa goruće želje mora da budu u tome. Pa je, da, zato što si tako odgajan. Odgajan si da mi kad sam pao pričali smo o tome. Da. Nije me niko digao, nego me probio nogom, buraz. Kojiš me, šta ti plaćaš, za koji đavo ti plaćaš? Jer se ne znaš pobrinit sam za sebe, pa ni ne trebaš. Aha, idi tamo u sobi, plaći, ma nemoj meni plakat. Pa, odgajali su nas kao vojnike, kao ratnike, kao, znaš, ti si željan. Ja sam bio željan, buraz, jest, ja sam bio željan popit nešto, bio sam željan, znaš, ono, kad meni majka, evo sad sam došao u nedelju, kaže, vidiš moj Stjepane, moj Jakov škrt ne da nikom ništa. Jedinac, pa šta će, kom da da? Ja moram, buraz, jedna čokolada na 5 dijelova. Ja dobijem 3 kockice. Aj ti pojedi ostale, ovaj te prebije što spojio nisi mlađoj sestri i braći ostavio. Jeste, jeste, jeste. Sad je to postalo drugačije i mi to ono, mi se moramo mlađo osnovati s njim. A sve u tome koliko imamo u suštini u startu. Evo, i oca i svi, razumiješ, ti momci su imali težak početak. Znaš, ljudi, roditelji su se muče, oni se muče, svi su ono morali iz nečega da dođu, da budu glavni, da žele da sami naprave promenu. Kako ti očekuješ da onaj klinac koji ima iPhone 12 sa 8 ništa. Godina, razumeš, i koji ima sve u životu svom, ništa. Da želi nešto. Zašto bi on menio ništa u svom životu kad ima sve? A ne, moraš to više da se pričaš. I zavis još se trudio. Ali možda pričaš ti, jocu moj, koliko hoćeš, ako ti nisi gladan. Pa ti je. Moraš gladan, gladan, tako je, gladan. Ti mora, tebi stomak mora da krči, tako da ti je. Kažeš, ej, slušaj, ja želim da uradim nešto drugačije, ja želim da napravim nešto svog života, ja želim da vidim sveta. Ali ja bih volio da mene sutra moje dete prevaziđe. A nešto ali, moj, ako mu kupim iPhone 2. A koliko znaš i svoje, koliko u svom društvu znaš ljudi koji tako razmišlja? Pa, znaš tog jednog... Da, Marka, i to je to. Da, da. Pa ili kojiš koji je to postotak? To je postotak, jednostavno ne razumiju te. Pa ja znam da me ne razumiju. Ja di god da se pojem ko majmuna me gledaju. To je bura, znači, evo ja danas obukao sam ovu majicu, ja sam jučer u Under Armour uzeo, znači. I normalno hodam u novome, šta ću? I naravno, ko magare, bura, svi ovako gledaju, ovaj komentira, to što vidim, ovaj, ak sjedi sa ženom, taj ne gleda, taj ima da steroidi, konj, klošin. Ali, jel me kojiš, ali to je tako, to je jednostavno, ali ne bi to niko probao napraviti. Zašto? Zato što je to teško, buras, teško je dva treninga. Pa ja sam danas da bi došao tebi u 5, se morao ustati od rajcoje, mislim uvijek se ustajem u 5, od rajcoje prvi trening, isto kao i ti. Ali toga nema, buras, nema da nekog vidiš da mučka šejk u 6 jutro i pije i ne znam, trudi se nešto napraviti prije posla da bi mogao odraditi posao. Pa eventualno, ako ostane vremena, odraditi i drugi trening. Zato mi sedimo ovdje pričamo, a oni su negdje tako... Još li te motiviše ovo što Stjepan priča izgledate, jel' tako? Da, naravno da. Pa sjedi sa šampionima, dečko, sjedi sa ljudima koji su posvetili svoj život sportu. Koji prave nešto svog života. Nisam se drugirao, nisam se bura, da oprostiš je bavo, nisam, niti ja imam nekakvu prošlu, sad on ženskaroš, ja... Frende, toga nema u sportu, ti to ne možeš fucking dopustiti, stari, ti to ne postoji. Ako ja, da oprostiš, ne znam, ako mlad čovjek uzme sad neku macu i on sad provede s njom, nema tog dana da je on na treningu fokusiran, stari. Gotovo je, mijenja se percepcija, mijenja se način razmišljanja. Kako izlaziš s tim na kraj, Olis? Izvini, prekinu se. Kako? Pa, ono, cure malo i to. Ne prcam. Imam devojku. Imaš devojku. Evo viši, to je dobro, ima dobru djevojku. Da, da. Upravo sam to teo da te pitam, jer ja znam, razumeš, i ja dok sam imao taj neki put moj, ja sam uvijek morao da imam stabilnu vezu, morao sam da znam, razumeš, da imam sve poslagano, da bi moj mozak, um morao biti samo u tom treningu. Ja znam da ste vi takvi kod Zole, da ste svi, razumeš, po copy-paste. Zole vas drži stvarno kao vojnike. I baš sam teo da te pitam, imaš devojku? Da, imam, da. Ma treba, ali... Ne samo nije reda, zaboravimo Nikolu Todorovića, čovjeka s kojim ti treniraš već godinama, koji je fenomenalan kickbokser, isto iz Zoranove škole. Nikola ostaje u kickboksu, tako? Da, ostaje u kickboksu, jest. On je vrhunski borac, da se slažeš se miške, naravno, tako? Gde se slažem, nema čudo prirode. Daj mi tri boksera koji su ti uzori i koje najviše voliš trenutno. Onako, iz glave. Canelo, Tyson i... Mike Tyson? Da, Mike Tyson. Ok. Canelo i koji treći? Ajde treći, Bruce. Ne znam koji treći. Ne znam. I stari gard da mi daj neko koga voliš. Nemoj, daj nove gare, ti si nova gara. Ne, ali... Pusti staru, nama. Ok, a znam za Stjepana. Ko je?
Zato to me jako fasciniralo. Gledao sam te u podcast inkubatoru kod naših dragih prijatelja Marka, Simketa, Raleta. Bio si kod Raleta gost i pokrenula se priča o Tysonu Furyu. I ja kad sam čuo, ja obožavam Tyson Furya takođe, znači isto kao i ti, i kad sam čuo na koji način ti pričaš o Tyson Furyu, tu si me kupio. Ja sam rekao, ovaj čovjek je cool. Zašto? Zato što je provalio šta je stvarno cool kod vrhunskih majstora sporta, kod ljudi koji imaju nešto da uđu u legendu. Da. Je li tako? Tako je. Kakav je Tyson? Si gledao onaj njegov dokumentar? Ma ne, ja ti šta koja je to njuška? Ma njuška je, kojiš, i to zaista ljudi trebaju to pogledati. Trebaju vidjeti šta radi takav čovjek, zaista, ono, koja je to ličnost, koja je to karizma, koja je to ono odricanje. Pa gle, bure, mislim, nema ljutnje, mi pričamo o čovjeku koji je odrastao do sloce, ja kajem za sebe na cesti, ali ja sam živio u brutalnom stanu 100 kvadrata, znaš, samo ono je cesta, ono je kaos, ono je ciganluk, ono je, znaš, ti nisi imao tu izbora nego šibat se, buraz. I ti stvoriš takvu ikonu od sebe, gledaj. Stvoriš sportaša koji nijedan sportaš, boksač na svijetu neće samo tako stati s tobom u ring. Pa to je za mene bilo respekt. Jesi gledao nekad možda onaj intervju s njegovim ocem? Brate, znači intervju sa Tysonovim Ćaletom, znači Ćale od Tysona Furya. Pa to je buda, čovjek se produhovio, razumeš. On i dalje živi u kombiju, sad imaju se. Oni tu love, njemu ne pada na pamet da on ne bude ono camping life, razumeš. No, ne, ali ne znaš ti koji je mozak. Tu si sretan, pa to je ono što... Pa džaba tebi milioni, džaba tebi sve stari, ako ti meni to zabraniš. Pa ja sam bio po cijelom svijetu, brz. Ako ti meni nisi dao treninga, ja 5 dana radim za tebi, ti ćeš meni reći to vrijedi 2000 eura. Ja ću biti sretan što ću ja dobiti tih 2000 eura. Ali prvi put kad ja dođem u doticaj da ja mogu otrenirati, ja sam otrenirao. Znači, nije tu bitan novac, nije bitan ništa. Dobro što to čini tebe osobom kako jesi. To je bitno. To je ono što ja kažem, ono što stalno pričam, ti si lud. Što sam lud? Što sam lud? Jesam lud, ali i pisat ću da budem cijelo života lud, samo da budem drugačiji od tebe. Tako je. Koji si normalan. Ja ne želim da budem normalan. Ja, kad biramo, šta sam prvo pitao, da li hotel ima gde idemo sada u Tursku? Gym. Da li ima džim? Ako nema džim, neću da idem. Znači mora da ima džim, ja moram da imam svoj ventil. Ja ustanem pre moje porodice, obavim sve što imam, jedem, probudim njih, jedem još jednom, naravno. Realno. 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 I onda mogu da radim šta god hoćeš. Mogu da idem na Mars. Na Mars, tako. A ako nemam taj ventil, džabe, šta? Znači ti si otišao, sad dao si sebi 10 dana luftu i ti ćeš 10 dana da ništa ne radiš. Nema šanse. To nisam ja. Nema šanse. Ja bi se roknuo. To nema šanse. Meni bi taj godišnji bio užasan. Da. Majke mi, ja bi stalno razmišljao o tome. I ne mogu se opustiti. Ma pojelo bi me kad bi se pogledao, gledalo, kad bi vidio šta sam napravio. Ma ozbiljno. Aha, ja, reci mi, koliko si ti zavisan u treningu? Pa sad se ispričao. Pa ja sam ispričao, hoću ti da mi pričaš. Hoću ti da nam kažeš. Mali legenda. Šta ima dva puta pričaš? Pa nekomu sam par dana napravim pauzu. Evo sad recimo sam napravio pauzu od nedelje do srede četvrtka. Već mi se u stomaku stvara osjećaj kao da ne radim ništa u životu. Kao da sam bezvredan ako ne radiš. Kao da sam ne znam ništa. Kao da sam ništa bilo ako ne treniram. Tako se osjećam. Tako i treba. E pa tako ide. Pa te ja. Kad uđem iz salu, kad istreniram, živnem. To mi daje nešto što... Što me tera napred dalje. Ja, srećan budem, onda sam srećan sa ljudima i kad pričam i sve. A to kad ne treniram, to je ništa. A reci mi, kako te tvoji drugari, aj sad te gledaju kroz uspeh, ne, kako su te gledali do sada, što nedeljom, ja znam, kad se čujem sa Zoletom, nedeljom kaže, evo ga i ova dole udara. Subota, evo ga i ova dole trenira. Dobro, nedeljom redko kada, u subota, od predljeka do subota sam u sali. Dešavalo se nekad, ja znam da kaže, idem samo dole, dodržim par rundi, Nikoli, par rundi i ovi fokusere. Da, dobro, jeste. Onda sam ja rekao, jebote, ja to nikad nisam, ja nisam taki ljudi imao u sali nikad. No ne. Znači, svi koji su kod mene dolazili, koji su kod mene, ja sam stvarno puno boraca prošao u moj džim. Ja sam čovječe, njih sve moraju da teram da treniraju. Znači, ja sam uvijek bio ljubomoran na Zoleta, na mog brata, što ima ovakvu decu, što ovakva deca dolaze, što vidiš da on dođe, čoveče, kida, grizi. Ja sam znao, mislim, ne možeš da pomisliš da ta deca ne mogu da uspeju. A sad zamisli o cijelom mom sportskom životu, svemu, treninzima, treningu, ljudima. Ja ne mogu pronaći u ljudima želju kakvu sam ja imao.
Znači, ne mogu, znači, ja ju tražim, ja hoću da vidim. Neverovatno. Znaš, ono, hoću da vidim. Ja kao sebe da slušam. Da, to smo ja i ti pričali, zato si mi drag. Ja sam tebe, ja tebe ne trebam poznavati, ja kad sam ušao u ovaj gym, ja sam vidio gdje se mi krećemo. Osoba koja ima Dwayne Johnsona na plakatu, koja ima Miloša Sarčeva na plakatu, sebe, tebe, kao... Ja znam tko si ti, ti si šampion, stari. Gledaj, Dwayne Johnson je dijete koje je napravilo najveći uspjeh od svih nas, ljudi koji se bave sportovima. Nikada. Da, je, napravio ga je. Odakle, kako, on je to napravio. Najbogatiji. Miloš Sarčev s naših prostora, ošao u Ameriku, u njegovom prvim redovima, kad je on izlagao, tamo pričao, ja ovo, sjedili najveći builder iz svih vremena. On je u zlatnoj eri bio jedan, pa i ono stavno, ali mislim... Evo, sad se ježim. Ja ne mogu drugačije da mislim. Ja želim biti kao on. Šta trebam napraviti da budem kao on? Treba što... Nema problema, stari, ja pristajem na sve. Evo, ja ću biti eksperiment za sve. Ali daj mi da budem kao on. Ne sad nužno da je, da to treba biti loše. Nego testiraj na meni. Ja znam šta moja glava može. Ja znam koliko sam ja jak. Ti si vidio danas, ja imam 120 kila. Da. Buraz, ali ja nisam odustao. Je meni teško, ja sam crven, to ubija, znači ne mogu dahnuti. A stari, nema odustati. E, vidi, moram da te pohvalim. Da. Da si jedini koji ušao u salu i odradio ceo trening sa mnom. I usto motivirali smo se, vrištali. Još si nas iznervirao na bajs, utero si nam svima kad si na teroje bajs na kraju. Pa evo ovaj krug drugi koji smo radili, pa mi smo ga napravili za par minuta. Jeste. Bez pauze, ruka, ja se derem, tvoja žena viće, jadan, pa bože. Znaš ono, daj se skuliraj, uplašim se, ja da to će povuć, ja se izderem, a ona se strese, to radi, mi se nije desilo. Tako da ono, pa to sad, ja divljak, pa ti da bi bio dobar u sportu, moraš biti divljak. Moraš da režiš. Pa moraš, kako da ću, ja sad dođu s tobom, ja Eva će, sad ne znam, ja ću plesat, znaš. To je super za žalbu. Možemo plesati mimo, mimo sal, kad smo u sali. Daj ono što si rekao, udari me šakom da se razlutim, daj neki, daj se, pa da, nemoj da me molim te, nemoj me moli, daj me udari, molim, ako ćeš me razgovarat. A meni je bilo draže, znaš, kad ono starci, kad ti čitaju bukvicu. Nemoj samo pričat, udaraj me koliko treba, samo nemoj pričat sa mnom. Jeste, majke. Pa nije. Imate ljudi taj trening na Radim Rodin kanalu, postavili smo ga pre nekoliko dana. Drago mi je što ste spomenuli fenomenog Miloša Šarčeva. Bio mi je gost u podcastu, on je izuzetno blizak prijatelj sa Mišom. Toliko jedan divan čovek, toliko jedan opušten čovek, pametan, obrazovan. U to što je ostvaren. On je ostvaren. On je čovječe vidio, on je došao do vrha sveta. I on je skontao ko je, šta je, gde je, šta može i šta je uradio. On zna šta je uradio, on zna šta on stvara. Znači, on svoju glavu, svoje znanje ulože i svoje telo. On ima 60 godina i za bolje od mene i od njega. Je, slažem se. Dobro, ne bi se baš kladio za mene, ali za te. Ovo je nešto što sam očekivao. Ne, ali inače me u Kenju danas nešto sam pravio s njim video, onda u sve snimanje skinuo majicu, rekao Buraz, rekao da ja skinem majicu, to je bio ozbiljen udarac na moj ego. Ozbiljen udarac na moj ego. Iako je odradio trening kao, ok, spremni smo tu, u ravni smo spremnosti neke, što tiče izdrživosti, ali Buraz ne bi se još zajebao da skinem majicu pored njega. Da. Pa dobro, drugačiji je sport. Vratio bih se sad zbog Joce na jednu priču koju smo spomenuli u prošloj epizodi ovog podcasta sa Darkom Stošićem i sa Dadom Polumentom. I njega će. Pa da smo rekli... Odmah se zove Stošića. Stole, car. Stole, brat naš. I on je znao kralja, pa to je kralj isto. Divan, stvarno čovjek. I vrhunski sportista, tu nema dileme. Međutim, spomenuo si Marko Bojković i Jovan Nikolić i Nikola Todorović morali su da prođu, da izneknu iz tog nekog miljeja gde nisu mogli baš sebi sve da priušte. Međutim, znaš što ne znaš šta je interesantno? Cecin sin, mada sam opet rekao Cecin sin od Cece Pevačice, Veljko Ražnjatović, je dečko, razumeš, koji je odrastao i mogao je da živi kako god hoće. I počeo je tako da živi već kao tinejdžer, splavovi, vamo, tamo, možete zamisliti. Ti sad, šta on sve može sebi da... Sve, šta hoćeš, ja bi birao. Je, znaš što on sad radi? Ne. On sad dolazi u Veternik, u podrum, kod Zorana Bačulova, već godinama. Godinama i trenira. I trenira se ova dva momka boks, ozbiljno. Sad me zanima, ničimo, Jole, iz prve ruke me zanima. Ja dečka ne ja dečka stvarno ne poznajem, ali ti provodiš skoro svaki dan sa njim, ili tako je? Zajedno trenirate.
u kojoj meri je on posvećen zaista boksu, kakav je on borac, da li i od njega možda možemo da se nadamo vrhunskim uspesima? Možemo da se nadamo vrhunskim uspesima. Kakav je Veško, kao tebi kao drugar? Ekstra drugar, ekstra drugar, da. Posvećen maksimalno? Pa, posvećen u velikoj meri, sad čovjek koliko može, on se bavi sa još poslova pored boksa, ali vidi, momak, koliko ljudi pričaju za njega, da je ovakav onakan bokser, aj uđi u ring s njim. Vidi, dečko se bije. Znači, što je najvažnije, nije pička. On dođi, bije se, razumiješ. Bravo, to su dobro riječi. Znači, ne, oni kažu kao, ali njemu namjeste ovog, namjeste onog. Međutim, druže. Ajde, vidi, dolazi svaki dan sa Jocom i sa Nikolom. Sa boksom, sa Jocom i Nikolom dođi svaki dan da sparim. Krvavo se bijemo, vidi. To je stvarno krvavo sparing bude. Ali što kažeš za bokserske mečeve koje se namještaju. Bokserski mečevi se i namještaju u početku. Znači, mm-hmm. Floyd Mayweather u prvih 10-20 mečeva su namješteni. Znači, da bi mu napravili skor, da bi mu gradili dobro, karijeru, to je normalno. Dobro, Floyd Mayweather petoli moju amatersku karijeru. Da, dobro, mali govori, znači, to je dobro. Ne, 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 to je okej, okay, to je okej okay sve. Ali mi nismo uopšte, razumeš, išli na to. Ja uopšte ne želim ni da iniciram na to, da je on stvaren, da se on stvara namješteni mečima. Ja sam, u početku sam bio jako skeptičan. Znaš, kao i svi slušaš priče, ljudi će te pljuvati, što te više pljuju znači da više vrediš. Znači, pljuvaći te u svakom smislu. Bio najbolji, najgori pljuvaći te. Ali kad sam malo upoznao i kad sam video kako radi i kad sam video dolazi, kad sam video uporno dolazi kod Zoleta i da s njima sparingo, a ja znam znači, oni... Znači, mi se bijemo, tamo rokamo se stvarno, vidi, znači... Ja znam da su oni, njihovi sparinzi nisu normalni. To se glave kida, ja znam koliko udaraju se. Da. I mali i dalje ide s njima i sparingo i tuče. Ima ono ženu, dete, sve, izlasi nula, alkohol nula. Drago mi je to čeo. Godina! Slušaj, i moj burazer ga hvali. Vidi, Zole kad nekog pohvali, ja znam da je taj dobar. Zole kad nekog pohvali, ja znam da je taj dobar. Dobro, pa neće će glavati, nije malo. Ne, ne, ali vidi, slušaj, vidi, bilo je tu par nekih mečeva gde se promenio protivnika i gde ono možeš da skontaš zbog čega masa, to jedva čeka da uzme nešto gde, ali niko ga neće pljunuti ko se bavi tim sportom. Pljunući ga samo ljudi koji su ono... Ovi za džojsticima. Nema džojsticima. Ovi što imaju za olimpijadu u doti, razumiješ? Ne, Bog nek mi oprosti, koji mi jebe ono stvar. Pa uvek ima takvi. To je normalno. Pa normalno, uvek ima takvi. Znači, svaki sportaš koji živi svoj život, ma ovoljko me ne dira što će tamo neko napisati, jebem ti mamu policijsku, ustašu, klošaru. Ma frende, pa ja to neću pročitati. Pročitat neću, znaš zašto, jer ti ne dam uopće važnosti da budeš. Neću se stresirati s godinama, kako se moja karijera razvijala, tako sam samo na ignor stavljao, pa rođena mater mi ne može doći, reći, sine, radiš krivo. Jer sva, ja jednostavno znam šta sam stvorio sam, nije to stvorio niko drugi. Ja sam zahvalan roditeljima, braći se, koji su me ono, vjerovali da ću napraviti nešto. Ali ti meni ne možeš da se ja pogriješio. Ja nemam nikakvih kaznenih djela. Ja nemam prekršaja, ja nemam ničega, bure. Ja samo živim kao sportaš. I to ti smeta, ja znam da ti smeta. Zašto ti smeta? Jer kad se ja prošećem po cesti, svi me gledaju, pa i tvoja žena. Ali nemoj da ti to smeta, meni ne treba tvoja nemoj žena. Nemoj da pokazuješ meni, nemoj da pokazuješ meni, da se ovdje tvoja žena. Danas sam pričao sa ženom, ništa tvoja žena, ej, vidi, druge vidi. Žene. Ne. Dobro pazi, buraz. Na tankom si ledu. Da, nisam, oprostite, nisam. Nije on to. Ej, nemoj sad ti da ga vadiš, molim te. Miški, tako je, mali, vadi. Nemoj sad ti da ga vadiš. Ti znaš bolsa. Nisi u pravu, nisam, ja sam na tvoj strani. Što je najgore, danas sam sa njegovom ženom pričao za neke sve je okej, okay, ne znam o čemu ste vi pričali. Ne, ali koji što ti hoće reći, jednostavno to je ljubomora, to je stvar koju se sportaš mora nositi. Pa ja mogu misliti, tipa evo sad konkretno kad smo kod boksa pa ću se bazirati na njega. Hrgović, Alen Babić. Znači, 99% ljudi će reći, to su znači prepirke. Alen Babić proziva Hrgovića da se pobiti ovo, ono, da će ga razvaliti, ovaj njega. I to je u Hrvatskoj strašan, ono, sraz dvojice. Čim je neko nešto objavio, ide odmah mediji, bukne, evo ga, Babić opet proziva. Znam za to. Ali su radili dvojice meč ikad? Ma ne mogu raditi meč kad nisu ista kategorija, koliko ja znam.
Pa da, pa... Za nisu obojice teškaši. Jel jesu obojice? Ja znam da je Babić sada, ali Babić je i ova druga kategorija. A Babić ispao sad do 90 koliko. Da, ja ne znam kakva je to kategorija, neću točno, ali nisam... Šta onda napinju tako? Zato što su... Pa marketing, svati, bura, stvare, stvar je toga da jednostavno mora, pa šta bi oni... To kao sutra kad bi napinjeno... Pa zaborave te... Ja i Veljković ili ja i... Ali buraz, a misliš da neće? Ne mislim da neće, ali... Ali ti ne možeš danas privući pažnju drugih ljudi koji će te financirati ako nisi drugačiji. Znači, mi imamo u državi, pa evo tu sjedi jedan mali dečko samo koji je došao, Filip Dropulić, on je 300 puta bolje natjecatelj nego što sam ja. Ali jednostavno gledaju, nekim stvarima je nedovoljno zabavan, nedovoljno... On je dečko koji će pričat znanje, iznosit kako ga on vidi. Da. To svakom ne odgovara. Mene ljudi gledaju, jel sam zabavan, jel se volim zajebavati, jel volim trenirati, jel... Sažeo sam taj nekakav krug pratitelja kojem svako nešto odgovara. I jedino tako možeš uspjeti. Pa on će propast, ne bude li imao dobar marketing, vrlo brzo. Ne nužno da će propast kao sportaš. Niko neće uspjeti tolke novce zaraditi. Dobro, vidi, u boksu to nije toliko. Da, ajmo reći, u boksu nije toliko. Vidi, ja ne znam puno boksera koji su ekstravagantni u tom smislu, da su nešto lajavi, da nešto prave, neki haos, da bi morali... U MMA-u je to dosta zastupljenije. Da. Mislim, evo viš Canelo, ti sa Canelo nikad nisi vidio da on gura nekog ili da se nešto mršti ili nešto. Pa nije tako halično. Ali u boksu je to, zašto boks ima mnogo veću tu tradiciju i tu se ide na to neko viteštvo, znaš, ono plemenite jednom... U boksu ne smiješ biti debil. Ne smiješ biti debil, razumeš, sve je to dosta. Ali ovi ostali sportovi da bi se probili, zato što živimo u veku u kojem živimo i zato što je trend to što jeste, da budeš što veći, da kažem, kreten, i da praviš što veće ono scene, razumeš, da bi izvadio, razumeš to nešto, mislim, šta će oni, ja gledam one borce, oni se nešto guraju, a vidiš da ono fejkuju, vidiš da to nije... Publika je... Znaš, oni si publika, se kao nešto loži za to. Ja opet to razumijem da se ti moraš gura da bi uspio, znači, nema... Teško je, ja to znam, zato što znam priču nekih boksača, gledam, iz drugog si mjesta, došao si u glavni grad, nemaš novaca, treniraš, ne znam, za vojsku, dobio si nekakvu državnu stipendiju od 400-500 eura. To je nedovoljno za Zagreb da ti sebi možeš priuštiti dobru djevojku, da možeš priuštiti dobru hranu, da možeš priuštiti dobar stan. Ti moraš se početi gurat marketički, ti moraš se okružiti ljudima koji će ti pomoći. Pa sam znaš da si sam radio podcast ovako, kad bi ga napravio. Timski rad treba biti brutalan i za svakog sportaša. E sad, koliko je sportaš zagrijan za to, to je nešto drugo. Ja sam masu sportaša svojih htio progurat u tome. Šta kad nema karizmu? Šta kad mu ja moram slagati ideju? Ali provale to ljudi. Kad nisi prirodan, provale te i onda te još više zakopaju. Ja sam za to da budeš to što jesi. Ja i njemu kad sam rekao, kad je on došao do toj pozivi, sad svi portali su pisali o njemu, naš dile se haos, razumiješ, Bokski savez se založio za njega, dobio je odlične uslove, stipendije, ovo, ono, sve sad to ide tu. Pazi. Pa, pazi, nego što je. Pazi, budi pametan. Pa ima vas. Možda. Jel, to je opet prednost. Ima tebe koji si u toj medijskom prostoru dugo, znaš kako je kad te napadaju, znaš kako je kad ti svašta nude, pa te hoće... Problem je što su danas sportaši topovsko meso. Jeste. Znači, to je... Ali meni je to... Ja moram... Da, ja govorim za sebe, jer sam to osjetio masu puta. Ti imaš brutalne firme u Hrvatskoj koje postoju sa 30-40 radnji. On tebi ponudi suplemente. Ja kao ozbiljan sportaš, kao osoba koja ima tim iza sebe, ja na to ne mogu pristati. Zašto? Jer moja reklama ima težinu. Ako jedan Miša Bačulov kaže da se desnom nogom udara tako, koljenom ovako, pa ne možeš ti njemu reći da stakne udara kad čovjek je udario 5000 puta tako nogom. Isto kao što sam ja 5000 puta popio suplemente po cijelom svijetu, znači ja znam koji suplement radi. I ako ja kažem da radi, to ima težinu, buraz. To treba platiti. Evo, bate, sad pričamo o ozbiljnim stvarima. I tu ti sportaši padaju. Pristaju na male pare, jer nemaju nekog ko će se izboriti za to. Ko će reći, gledaj, nećete, nama on ne treba. Čekat ću pravu priliku.
A kako da ti čekaš pravu priliku kad evo, on te zove u Dansku, nudi ti 5.000, 6.000 eura, dođi tamo, treniraj, imat ćeš sve, ti dođeš prvi mjesec, super, ti treniraš drugi mjesec, znaš šta, nećeš ipak moći trenirat, skratili smo radno vrijeme, trebat ćeš ovo, pa... I to ti tako jednostavno kreće. Ljudi dignu kredite, ne mogu više se fokusirat na to prvu stvar i to jednostavno pada u zaborav. Sport kao sport, ja kažem da je to, ja mogu komotno reći danas, sutra, to će biti izumrlo. Fakat će trenirati. Vidi, trenirat će moje dijete koje ću natjerati. Ide se na to, na arenu se vraća. Znači, vraća se na to što je surovije, što je prostije, što je krvavije, to se više proda. Da. Ti evo sad vidiš ovo skidanje kila. Zbog čega se skida to ovo kila? Mislim, zašto je potrebno, zašto uopšte moraju ljudi da gube zdravlje, da im otkazuju bubrezi, da dehidriraju? Od te dehidracije najviše ljudi umiru i u bodybuildingu i u borilačnim sportovima. Od dehidracije se umire. Zašto ne možeš da boriš svoju kategoriju? Zašto? Zato što ljudi neće da vide borca od 70 kila da izgleda kao borac od 70 kila. Oni hoće borac od 70 kila da izgleda kao borac od 90 kila. Da, da. Razumeš? Znači ti moraš, brate, da budeš velik, atraktivan. Znači moraš da imaš sve segmente. Moraš da imaš sve segmente da bi masa želja da te vidi. Znači nije dovoljno da budeš samo dobar tehnički borac. Pa Božem prosti, evo, neću sad da upadam, nego... Evo ti Stipe Miočić. Jeste. Čovjek je buraz najveći, trebao biti svih vremena. Šta su buraz, dio? Ko zna di? Nisi karizma, nisi dobar za taj, nisi showman, nisi ovo. Idemo rođa dalje. I svaćaš svaki veliki borac. Moram sad da se ubacim za to i ono što se svađam sa svima. Ne može Stipe Miočić nikad biti najveći svih vremena dok je Mirko Filipović živ. To dobro, ajde. Molim ja te. Kažem, hoćemo ti i ja po još jedan suplement ovaj, iz Češke. Kad već, pa pre nego što krenemo da pričamo o Mirku Filipoviću. Filipe, te mrzi, ti si najbolji živrak. Nemoj da pređam, on je bolje u mom gradu. Teško, dve pivice za mene i za Stjepana. Ja imam, Žio, ako ćemo na Mirka, ja imam, Mirko je najbolje, najveći, najbolje legenda. Ništa ne želim. Ništa da prekidaš ako ne voliš. Što ti je pomio, Mirko je... Lujka, naći me tamo, broš. Zajebancije. Ja ti kažem, on je lik koji sjeo u auto, poslije ovog potpošta čekao me ispred kuće. Slobodno rokaj ti sam. Slobodno ti rokaj kako ide pivo, nema to veze. Hvala ti, Fićo. Evo ga, Filip. To ti je mir. Spomenuo si Filipa, da Filip ima taj imidž. Ej, Fićo. Snimate vas dvojice. Fićo, aj ljubite, brat, daj mi vodu. Evo si Filipa, tvojeg prijatelja. Kako si Filip preziva, izvini, reci mi še jednu. Dropulić. Filipa Dropulića, da je njegov imidž zapravo, kada je on vrhunski takmičar i sportista, ali nema ovaj tvoj neki izgrađen... Ma joj, znaš šta je kod njega, prvo ne reći ti ja iskreno. Ajde. Što pametuje. Gledaj, ono, Filip, on, da. Filip izgleda, brate, kod je upravo završio medicinu, brate, ono, ja i ti izgledamo, ja i ti druži izgledamo, čekaj, ajde, Filip, poštini, ej, samo nastavite da pričate. Aj, jel kužiš, brate, Čepan, ja i drug, Čepan. Kad ti je mama krenula nešto priča, šta si ti radio, ja gledam svog Jakova, ako sad, slušaj, Jakove, trebaš ovako, Jakove, džvalja okolo, misli si, ko ti jebe mater, sad me pusti na mir. To je što Fićo njima hoće objasniti. On je dečko koji je zaista magistrirao taj jedan pozing, sprema puno Srba, radi sa Vladicom, zaista puno pomaže dečkoj na Balkanu. Mi to ne prihvaćamo, svaćaš me. On će spremiti čovjeka koji mu hitno treba. Spremio je mene da se pozivam, spremio je Marija. To su sve naši ozbiljni sportaši koji on spremio. Znači, meni treba, ja ću te poslušati. Ali onako je došao nekoj curici i rekao, gledaj, ti nisi dovoljno fleksibilan, čuo sam konkretno taj problem da imao danas, ti nisi dovoljno, kako nisam, pa ja cijeli život radim gimnastiku. I ti sad njoj nešto reci, ona se naljuti i on izgubi klijenta. I to ti je tako, kojiš, ti jednostavno, moj pristup prema sportašima je drugačiji. Hoćeš trenirat sa mnom, da te ja spremam, dođi u moj trening, moj termin kada ja treniram, tako ćeš biti prvak. Nećeš, boli me kurac, ne moraš ni dolaziti. Ja da te treniram jedan na jedan, šta ćemo ja ti napraviti? Pa ti trebaš ko ja tebe prati danas. Ti trebaš poginit zato. Ja dižem 100 kila, ma nabijem te na 100 kila, pa ti dižeš 150 kila. Eto, Tigar trenira sa mnom, dečko maneken, istetoviran sav, repić, ono, cure lude za njim.
Dečko Buras, pa da, pa ono, ono, ko ti, tako, da. To ti kažem, rešure lude. Baca, ono zadnjih dela. On je došao, jadnik radi sa 50 kila, čučaj, ne, ono, nije nikad. Prije dva dana ga gledam, 170 kila čučaj. Znaš zašto? Kad on ođe na taj čučaj, ja ga ovako okrenem i ošinem ga od ovog po leđima, a on ovako, a, boli, sad diži je, bebi, sad Buras, pokide ga. To je to, Buras, gledaj, pa da. Što ja zamišljam takvu situaciju kako... Pa da, derem se, kojiš ti jednostavno, ne, jednostavno ne zna više šta je brega. Pa nismo svi isti, to je to. Nismo jednostavno, nema muda, kojiš mi, nema muda. Ti evo sad, pa ja sam to rekao milijon puta, jesam se povrijedio, jesam ocijekao ovaj palac, evo ja sam nožem, ovaj mi ga zašio, ja sam taj dan radio noge. Nemoj, morate mirovat 6-1, a vi morate spavat tu, nemoj, palac! Pa da je oko jebem ti malo više, ne palac, Buras. Prvi put kad se predam, tad sam pao do kraja. Ja, a to je najveći problem današnjih klinaca. Da, mislim u džimu, ja sećam, slomim ruku, imam drugu, ovdje gips, ovdje naučujem rukavicu, ja vežbam levu. Pukne ova, vežbam desnu. Znači ti non stop možeš se da radiš ali, na sebi. Ali Buras... Ovi, ja za noktica mi otišam, moram 3 nedelje da se... Joj, boli me glava, znači moram da idem da snimim... Pa normalno te boli glava, bađiš se boksom, udaraj tu glavu. Ali kujiš, kako te pa neće to... boleti glava, razumiješ? Ali normalno te boli glava. Ali nije to samo, evo ja sad, evo, on konkretno je u tom našem sportu, bodybuildingu, malo ću se vratiti na bodybuilding. Spremao sam cura, spremao sam, ja ne znam koga sve nisam, baš konkretno cure za bodybuilding. I sad ti dođe red jedna starija žena kao što je Eva koja ima 4 banke i koja ima endem na kralježnici, iskočio disk, i ti gledaš nju kako svaki dan s takvim kralježnicom skače, tamo vodi te treninge koje ne smije raditi sada, jer je to takav disbalans na kralježnici gdje ona da napravi krivi pokret, pukniće. I ti gledaš nju, ona radi, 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 kuka, boli me, ali ona radi. E vidiš, to ja danas ne mogu doživjeti. Ja danas mogu doživjeti da kuka i da ga nema. Nema. Znači, mene, ja imam temperaturu, dobro i, pa odmorit ću danas, dobro. E, odmorit ću i sutra. I tak ide poruka i onda vidiš da njega nema tjedan dana. Da. To je danas tako. Danas jednostavno, ja mogu reći na ono, na srpski, mama, fala, rodila si pičku. Danas je to tako, ono, najlakše za reći. Nema ljutnje, ali jednostavno nemamo... Ali o tome smo od početka pričali, nema dovoljno motivacije, on ne mora. Da. On ne mora, ima sve kući, bre, ne mora. Tako je, da. Znaš šta, mi čovječe, nama trebala viza i ja nisam mogu da odem do Mađarske bez vize. Mi bili zatvoreni ovdje u Orlu, za nama jedini bio izlaz iz države da odem na neko takmičenje. Dobro si rekao, kaže, meni je trebala viza ovdje da odem na WC, a ne znam da me neko zvao van. Ti je lud, bre, pa znaš šta, koja je to bila motivacija, mašta, Tajland, juu. Ja sam mislio, Buras, kad ja odem na Tajland, Buras, pa gdje Tang Po, sve ću da ih pobjede. Ja sam Tang Po, vraćam se, brate, lomim noge, ruke, nikome neće moći ono pipnuti. Vraćam se, brate, vidim sokola u glavi i lomim, brate, isto. Kokos se, razumeš? To je to. Znaš, i onda, znaš, ono kad odiš na taj Tajland, kad vidiš u suštini da je to kao ono važi, razumeš? Znaš, važno, je postaviti, važno je postaviti te ciljeve. A ne, ali ja kad, sam, prvi put sebi zaradio pare, sam, da ja odim na taj Tajland. Pa meni je to bilo, Buras, kao komercijalni let na Mars. Tako je. Ja tamo sam došao, vidi, ja sam toliko uživao u svakoj sekundi tamo. Meni je to toliko bilo veliko. Ja nisam mogao da se vratim... Ja, ali kojiš, ali to ti ono... Sad... Evo vidi, ja moram sada da dam, ovaj primjer Zoleta, mog brata mlađeg, kad sam ga odveo na Tajland prvi put. Sad on je počeo trenirao, napustio košarku, hoće trenirati kickboks i ajde, rekao ja njega vodim na Tajland i ja sam. I od planirana 2 mjeseca, mi smo mjesec dana otišli, on se skenio zato što ja njega nisam odveo u Phuket, ko sam ja njega odveo u Bona Chatani, to ti je Buras, selo u džungli, pored grane, vidi, mi smo došli da treniramo. On je bio pola mjeseca u depresiji. On je došao, brate, da vija ribe, da ide, da bude na moru, brate, ja ga odveo među tigrove. Znaš, a on nije očekio to? Da, nije očekio, zoločio Tajland, sad znaš njemu je, meni je Tajland džungla, Tang Po, a njemu je Tajland, razumeš, Aruba, Jamaica, razumeš.
Idemo, znači... Transić i ovo ono. Da. A, da! Lady boys, lady boys. Kad je Miša uskočio, sad radimo zajedno podcast, kad smo napravili ovaj Radinin Ronin, ja sam znao nekako da nam treba neki light motiv, da nam treba nešto što će nas jednog i drugog motivisati kao cilj. I znaš da sam rekao na Miši, znaš šta nam je, vrate, cilj? Cilj nam je da nam u podcast dođu Mirko Filipović Crow Cup, Novak Đoković, zajedno, brate. Ouuu! Šta kažeš za tu ideju? Brutalna ideja. Je, je, ali nije nemoguće. A što bi bilo nemoguće? Nije nemoguće. Šta je u životu nemoguće? Da. Slažem se, brutalan cilj. Razumeš? Brutalan cilj. Znaš, ili ipak je nekako gledaj. Ali ajde me zovite, molim vas, kad dođe Novak da ga gledam. Znači, evo odavde s benča, neću ga ni dotaknuti. Naravno. Dolazim ovdje. Ne, to je čovjek, da se razumijemo. Znači, to je čovjek zbog kojeg sam... On je institucija. On je institucija. Ja sam promijenio life coacha u nekim stvarima zbog njega. Jer ja znam koliko se taj dečko posvetio motivaciji samog sebe. Znaš, koliko je to biti zapravo šampion. Tako da sam, jedna cura je radila nešto s njim, ja sam tražio tu curu, pošto je Hrvatica bila, tražio da mi priča šta je Novak radio, da radim ja. Kuviš, od vježba disanja, kontrole, sve, ono, jednostavno, čovjek je stvorio od sebe nešto što... On je prešao igricu. Ma da. Ajmo tako. Diva čovjek. Ja ću samo ponoviti ono što sam rekao i u prošlom podcastu. Ja sam njega toliko voleo do ovoga svega što se desilo u Australiji ove godine. Obožavao sam ga, ali kad se desilo sad ovo u Australiji, ja ga više, brate, ne obožavam. Ja sam spreman da idem za njega u rat. Ja očekujem šta će reći, ono. Majke mi se kao. Ej ti, brate, došli si ovdje, brate, i očekujem što mi Srbi da ćemo da ga pljunemo. Da, da, nisam zgodan. Točno čekam, ti će izjedriti. Da, da, da. Točno gledam, ti će izjedriti. A mislim, naravno... Radi je ono što treba dobro. Ne, ne, dijelim više. Jesi gledao ti nekada, evo, mislim, za dve nedelje će nam u podcastu biti gost dr. Semir Osmanagić, koga Novak Đoković izuzetno ceni i poštuje. Da li si gledao onaj video gde Novak Đoković, koji je težak nekoliko stotina miliona... Milijardi. Ko zna? Milijardu. Ide kod Semira i njih dvojica idu, sat vremena traje video bez reza, njih dvojica se spuštaju u one tunele, teška klaustrofobija. Da, nisam, nisam. Znači, 60-70 cm je to visoko, to je voda do kolena. I Novak Đoković, 100 metara dubine, i Novak Đoković ide sa tim Semirom čovekom, razumeš, koji je gospodin po meni isto, ulazi i rizikuje svoj život, druže, razumeš, otkud on zna da će nešto tamo da se... Kakva je to hrabrost i kakva je to zapravo vera u to da njemu ovaj univerzum, Bog, kogod hoće, želi zaista dobro. Ako u to ne veruješ... Pa zato što on živi to, ali on živi to, on to živi, to je... Ba to je ono što smo rekli, nikakve pare, ništa na svijetu te ne može promijeniti ako si ti... Ako je Bog u tebe ne bojiš. Ne, ali vidi, kad zaradiš, vidi, ima dosta ljudi koji trči za parama. Ja sam isto u jednom periodu svog života, bilo mi je bitno da zaradim, razumeš, i da vidim nešto. Znaš, kad si željan, kad si odrastaš, od 90-ih ovdje nije bilo ništa i onda imaš želju da vidiš, da proživiš, da voziš, da letiš, razumeš. I onda kad dođeš do tih para, skontaš u suštini, znaš, kad prođeš, znaš, u ti prvih pola godine, godinu ti je interesantno da sebi ispunjavaš te neke svoje sitne želje iz detinja. I onda kad skontaš da ništa zaista vredno ti ne može to doneti. Ništa, bro. Ne može. Čak šta više otera ljude od tebe, od sebe. Znači, taj novac otera možda i neke prave ljude od sebe. Zbog toga što, znaš, ti iskočiš iz tog normalnog habitata, jer si postao uspešniji od svih njih. I ne može svako više da te trpi, toleriš. Ne može te pratiti, ne može ni da te trpi zato što u tebi vidi svoj neuspeh. Znaš, većina tih ljudi, kog god da ti njih voli, čuva su oni dobri, znaš, onako su neostvareni, oni u tebe vide samo svoj neuspeh. Tako je. I s tim ne mogu da žive. Znaš šta meni su, Stjepan je, to sam zapisao sebi kao jedno od pitanja za Stjepana. Znači, čovjek koji u tolikoj meri radi na svom telu,
pretpostavljam da nije zapostavio i svoj duh, svoju dušu i svoj um. Spomenuo si life coacha. Jel radiš nešto po tom pitanju? Znači, radim. Evo mi reci si life coach, gađu te plaći. Nije on life coach, slušaj, on je rekao da je promenio. On je rekao da je promenio life coacha, ali znači, da, probao sam sigurno te. Si posvećen definitivno tome. Ne da. Možeš ti tako da budeš, ne možeš da budeš tako opušten ko što jesi, ne možeš da budeš tako srećan. Moraš na tom. Ne možeš, a da ne radiš na tome. Tijelu, našem tijelu, našem mozgu, našoj duši odgovara negativa. Nama odgovara negativa, nama odgovara kad smo u depresiji, nama odgovara kada smo... Kad ležiš na sofi, da, nama te, leđa, da ždereš, da ždereš, da se ubijaš, nama mi to... To tijelu jednostavno, sve što je loše, tijelu odgovara. E vidiš, da bi bio dobar sportaš, da bi bio dobra osoba, da bi bio otac, da bi bio dobar na poslu, trebaš imati nešto što se zove za mene vjera. A zaista čvrstu vjeru. Šta mene, za mene znači čvrsta vjera? Ja svakih par mjeseci imam jedno kratko obraćenje pred Bogom gdje ja zaista, da li je to Međugorje, da li je to Tabor, da li je to nekakva ustanova gdje se ja maknem malo od ovog svijeta, izoliram se na par dana i priznam sebi svoje grijehe. Na koji način? Da zaista stanem pred Boga i kažem, gle, šupak sam, varo sam, loš sam bio. Pušio sam, nisam poštivao ljude, lago sam. Pokušam to ispraviti tako da sve te stvari prestanem raditi. To je prva stvar koju ja radim. Nakon toga idem kod ljudi koji me zaista motiviraju, ljudi koji me čine sretnim. To je moja menadžerica Željka, to je moja prijateljica Eva. Nazvat ću je prijateljicom jer mi pomaže žena zaista sa svojim savjetima. Ona je starija od mene 8-9 godina, prošla je sportsku karijeru, savršenu imala. Zaista mi pomažu ti ljudi. Ne tražim ja nužno life coacha da hoda, uzme, diši. Ja tražim osobe koje će, probao sam i to, tuširanje hladnom vodom ujutro, svašta sam ja to probao raditi. Međutim, meni je najbolji life coach pozitivna Raja oko mene. Prijatelji. Samo to. Prijatelji. Znači, samo mi reci u facu. Ja obožavam kad moja sestra ovako me pogleda i kaže, gle, glupane, ošao si u kurac. Pojelo te to što god da radiš, kaže ti to što jeste. Da, i onda se ja naljutim i ono, puši kurac, neću više pričati s tom, dođem pre to gledalo, kaže, pa kad si ošao u kurac, stari, što se s tobom dešava? Pa šta ti nešto bahatiš se tu, ko si ti? Pa ti si klošar buraz. Da nije bilo te djece tamo, šta bi ti bio, ništa. Svađaš me? I onda ja tako uspijem sebe dići. Meni jednostavno treba motiva da si pokažem da još nisam dovoljno napravio koliko trebam napraviti. I ne dira me zarada, znači zaista me ne dira zarada. Volim zaraditi, ali ne dira me, da li ja imam milion, da, ma ima, gore, kujiš, pa to je to, samo je to bitno. I tako sportaši razmišljaju. Tako može uspješ. Jedino to, buraz. Jebote, sve ostalo. Pa eto ti odakle je krenio Luka Modrić, odakle je krenio Cristiano. Odakle su krenuli svi veliki sportaši, iz ničega, stari. Iz ničega, iz nule. Da. Bio si govno koje su svi udarali, tukli tamo. Znači, trčao sam, nosio im lopte. Me ja nisam htio nositi tu loptu, ja sam htio da ti meni dodaješ tu loptu. I od toga sve kreće. Zato što sam ja htio da budem najbolji. I nebitno je li to sad Pero, Marko, ja sam sebi najbolji. Ja znaš zašto? Zašto radim 5 poslova? Zato što imam zdravo dijete, zato što imam dobre prijatelje. Okružio sam se ljudima i nije mi problem. Koji ti daju dobro energiju? Jesi ti kreten? Pa meni nije problem stati pred tebe, reći ti si kreten, klošaru, nemoj mi se pričat samo. Znaš zašto? Ja sam odrastao. Više mi nisi potreban. Meni nije potrebno da ti kukaš stalno, sjedneš sa mnom. Joj, tebra, loše. Pa znaš, pa ja nemam. Boli me kurac, buraz. Jebeno me, jel ti razumiješ da me... Ja hoću da drkam danas, jel tebi jasno? Evo, ja danas hoću drkam. Šta mene boli kurac za tvoj problem? Neću ljude da mi prilaze, da imaju problema, da mi pričaju sve. Pa ne treba mi to u životu, stari. Pa ja sam dijete koje buraz nije imalo za banane, buraz, do 19. 20. godine. Dok nisam počeo raditi redari, čvrcat proteine, svašta sam radio. Samo daj mi da jedem, buraz. Daj da ja mogu sebi priuštiti te 2 kile mesa dnevno. Pa ja sam stajao pred onom mesarom, proste, pa kad dolazi gazda, evo, nikad nešto zaboravim.
pa gazda bi trebao doći sutra. Pa ja dođem pred onu mesnicu onih pilića, dođem sutra, njega nema. I ja ga vijam dokle god taj baja ne dođe da mu kajem, pa molim vas, ja jedem 30 kila mesa mjesečno. Jel mogu ja dobiti nekakav popust na to? I to tak sve kreće, kuviš mi. Onda čovjek gleda u mene, pa možeš sine, evo ti za 20 kuna piletina. Stari, ja dobar pola. Je kuviš? A lako je stari moj doći iskeširati kod tebe, ko što danas radim. Ali nema zahvalnosti, moraš, pa evo dijete, Bog nek mi oprosti. Ja vjerujem da se ne budem li ja promijenio stav prema svom djetetu, to je budući kreten. I to nema ljutnje, ja sam ga napravio, ja to imam reći pravo. A što misliš da radiš sad nešto pogrešno trenutno? Pa buraz, on je jedinac, pa tu je, joj, dođi da mamica tebe zlato, dođi tatića da da pušu. Da, pa teško je. Pa on dobije buraz za auto, pa sličio sam, pa ja njemu donesem auto 2000 kuna. To je buraz 400 eura autična baterija, on ga ne pogleda. Jel ga boli, dobio 30 poklona taj dan. Moja djeca isto imaju 50 lutaka svaka po 50 evra, ovo ono, bačene tamo nešto. Ma ništa to, pa to moramo promijeniti. Zašto? Pa zato što mi je mater bila vojnik. Mater je znala, mrš to moj bem ti mater. Ovi smo sjedili, ja ovdje 19 godina. Mi smo maštali gdje imamo igrači. 19 godina baja, ja frajer. To što vi niste pa da date svom djetetu, to nekad napređe, veš? Pa to, a kako ćeš, ja imam ono što moj otac nije imao. I ti sad hoćeš da mu omogućiš, to je pogrešno. To je pogrešno zato što radimo debile. Jel ti veruješ da sam ja do tog saznanja došao pre dve nedelje? Mislim, ne sa saznanja, ja sam znao to, ali mi je kliknulo u glavi. Znaš, da ja to radim svojoj deci, ono što sve pričam, da ne treba ljudi, ono sve što propagiram, u suštini da ne bi trebalo da se radi, znaš, ono, put koji moraju ljudi da prođu da bi bili uspešni, ja to svojim deci oduzimam. Da, da, šta da. Jackie Chan uradio. Šta? To jest nije uradio, uradit će, da rekao je, kad bude umro, da svoje deci neće ostaviti ništa. Sve što možete stvoriti, sve što vam je potrebno stanovire stvoriti. Ali to je realnost, ti ćeš... Ako ti stvarno želiš, ako ti treba, stvorit ćeš. Ma ima ona stara, ja sam se vozio u kočiji. Moj sin se vozi u Mercedesu, njegov sin se vozi u Ferrariju. E, sad njegov sin se ponovo vozi u kočiji. Jel to je tako? Što više čovjek... Teška vremena stvaraju jaki muškarci. Tako je. Jaki muškarci stvaraju laka vremena, a laka vremena stvaraju... Slabe muškarice. Pičkice. Ali to je tako i ja to, mi to moramo promijeniti. Ako hoćemo imati nekakvu korist. Pa ja sam ti pričao, ja sam imao brutalnog čaču. Znači, frajer je ono, ja stvarno sam ponosan na tog čovjeka, koliko ga i volim. On meni nije dva puta došao na moju prvenstvenu utakmicu. Ko? Moj otac. Što on mene ima gledati? Šta da ja tebe gledam? Super, treniraš svakom času. Što ja tebi imam? Ti se kao, sad ću ja tebi tavšat, volim me kurat. Pa rođe, uspijaš za sebe, ne za mene. Pa da, pa jeste to. Super. Pa ja to, pa šta je on, ali realno, svima kojim je tata, mama tamo bio, ništa od njih. Ništa, pod milim Bogom. Sam sam išao na treninge. Jedino što mi je čača i mater napravio, kupilo mi auto da me ne mora voziti. Vozaj se sam, ko ti je, tek neće dolaziti. Jedino to je uspjelo od mene stvoriti da me tamo šutaju stariji dečki, da me tamo buraz, šta si glup, ajde, kak ne znaš skočit, šta si ovo, treneri, drugačije nema uspjeha. Snalaziš se i ideš. Snalaziš se sam i guraš se sam i kad vidiš da je Luka bolji od tebe, ma nećeš Luka, mamu, ti jebim da si ne znam kakvi. Sad ću ja, šta treba? Pa da. Pa da, ali to je, nemaš ti drugačije, mi, evo, isto, koliko ima? 20 godina. Ti imaš starije od mene 10 godina. Isto ko ja i ti, sva trojica kad pričaju, svi da, da, klimamo glavom, jer su sva trojica isti. Ali toga je danas... Čekaj, šta je sa mnom što mene izuzimate? Pa ja sam tu. Pa ti si, ti si Japanac, buraz. Ja sam vaš ortak. Hoću ja, čekaj, hoću ja da se družim s vama, bret. Ma nije ti... Vidi, ti si nam kao glas razuma. Ja bi to rekao, da. Ti si ovaj duh iz lampe, razumeš? Ti si onaj koji će reći pretjerali ste. Ma sačuvaj Bože, da sam ja taj. Da. Sačuvaj Bože. Ti si, da, kaj šta je rekao, da sačuva djecu. Ajde, djecu, ćošak. Stjepane, kaži mi, krenuli smo krok up, a ti si rekao da nećeš, on živi u tvom gradu. Ma neću s Mirkom ništa što. Tako? Samo ga volim. Mirko, gledaj, ja se malo šalim.
ogroman respekt. Jedan Mirko Filipović za svog života upisao Bubam 30.000 policajaca koji su imali želju da budu specijalci. Kada jedan dečko iz tamo, iz, nemojte se Vinkovčani naljutiti, iz Prčvare od grada, dođe i napravi takvu karijeru, prije svega karijeru gdje te podržava jedan, jedno ministarstvo unutarnjih poslova, onda znaš da si uspio. Ja ću to reći. Veliko hvala njemu što je to napravio. Ali ja imam još jednu stvar koju bih volio reći. Evo, prvi puta, žao mi je da jedan Mirko Filipović nije napravio akademiju. Pa ja znam da on to ne može trenirati ljude, ali on je zaista šampion, mislim. Ali treba napraviti akademiju gdje će ta djeca doći. Sad zamisli u Hrvatskoj akademija Mirka Filipovića. Ej, pa prvi bi djete ubio tamo. Pa da, za borilačke sportove misliš? Za borilačke sportove. Mirko da otvori balerinu, borac plenu. Ja bi moje, pa ja moje dete vodio tamo, šta, pa tamo na akademiju. Zamisli to Mirko tamo sa Toši Delija. Stari, svi te treniraju. Znaš, ono, svi ti dođu. Ne? Evo, to mi je jednostavno žao. To je što Miša radi. Što tu mladu djecu vuče sa sobom i vidio sam i curice i da. Ja bih volio Mirka vidjeti u toj situaciji. Volio bih ga vidjeti da to što je on napravio, ja znam da nikog nije imao. To je kao i on, nikog, to nema. Treneri super, sve divno, to je čista glava. Ti nisi nikog imao, ja to razumijem. Ali sad je drugačije vrijeme. Kada je Mirko bio prvak, u to vrijeme je bilo 30 prvaka, ne kao on, ali slični. Sada imamo jako manje. Mi sad imamo u prosjeku 5 prvaka. To je drastično smanjenje. Toga nema kao prije. Jedan Ivan Erslan, jedan Forgač, koji rade brutalnu priču za MMA scenu sa FNC-om. Ja sam sudjelovao na svim FNC-ovima zato što mi iznimna čast podržat nekoga da napokon gura hrvatski sport. Kojiš, oni to, no što šta je to? Pa to je event kao da si došao... Ozbiljan. To je osvježenje, to je... I ja tu želim vidjeti Mirka. Ali vidi, ja mogu da ti kažem sad ovako, kao trener koji sad ima već neki staž i kroz čiju školu su prošle jako puno mladih i dobrih boraca, ovakvih onakvih. Ja razumem zašto on to ne želi da radi. Jako je teško raditi sa profesionalnim sportom. Je. Zato što jako puno nešto ti uložiš u njega. Znaš, ono, vidi, baš to, baš ono što on nije imao, što ja nisam imao, što ti nisi imao, ti uložiš u njih i oni ti na kraju vrate džonom. Još ti i opljuju zbog toga. Ali Miša, sve je to bitno. Znači, pljunio te, okej, pljunio si me, ma super. Znaš šta meni ostaje u cijeloj toj priči? Ta vjera da sam ja to dobro napravio. Ti ćeš mene pljunit, Buras, ali ja i ti ćemo stat kad tad. Kad tad ćemo stat u oči. Vidit ćemo ko će koga gledat. Ja imam sportaša, mogu ih nabrojati imence s kojima ne pričam, a ja ih stvorio. Zato što sam ti ja rekao, gledaj mali, ti si govno, dokle god se ne promijeniš, ti se meni nemoj javiti. Jer ja imam obraz za to reći, ali znam šta si ti pogriješio. Ja bih volio da svako, evo to sad ja velik pa se mene boji. Pa nisam ja Buraz monstrum da ću ti ja glavu skinit, pa di ti živi. A budi, imaj muda i to reci. Reci, Buraz, gle, nisi zaslužio, zaslužio si. Šupak si, nisi šupak. Jednostavno, gle, to je danas tako i ja ne znam šta bi tu više nadao do normalno. Jel znaš, Jole, da je Stjepan policajac? Jesi znao to? Nisi to znao? Nisam znao. Pripadnik specijalnih, je tako, jedinica da. Hrvatske policije. Aha. Bio si se nešto iz inspektora ili kako si to? Završio sam ja, sad završavam i... Ma imam ti ja ovo, sad završavam, treba bi biti treći fakultet, drugi fakultet službeno, da završavam... Svaka čast. A volim... Unutrašnje, kako se to zove kod vas? Kod nas je to kriminalistika, međutim sad završavam i PR management, to je odnosi s javnostima, tu želim se malo... Ja kad vidim da ja mogu, da meni nešto treba, trebam i PR management, trebam sebe početi sam reklamirati mimo te jadne Željke koja radi brutalan posao, ja ne znam, ja ne bi bio u koži nikad, trebaš ti mene izreklamirati, ona dođe kod, ne znam, Mile,
ovo, to nekakvi kućanski, brutalni aparati, ona njima pokaže mene, kaj ja te pogajam, ti u zadnjem vide jebeš mater, pičkara, ja sad trebam njima prekazati kako si ti dobar u biti, a ti tamo, jebem ti mamu, treniraj klošaru, a ovo hoće, znaš, pa mi želimo. Tako da ono, želim sebe nekako početi reklamirati, odnosi s javnostima su jako bitni. Jer mi znamo nekad pretjerati, znaš, ja sebe poznam dovoljno da znam da sam debil u nekim stvarima. I to želim izmijeniti kroz svoj vokabular, da zaista počnem razgovarati prema van službeno. To što je on sada radi, to da pametuje, ti bi želeo malo više ja bi pametiti. To trebao početi raditi. Znaš, jer sam dosta se izigrao u životu, 35 godina, sve novce koje sam uspio zaraditi, kajem ti, 2012. godine, 13. gostujem na svim svjetskim sajmovima bodybuildinga, evo prva godina koju nisam, to je zbog Knjaževca, putujem danas tu, koju nisam gostovao na FIBIM-a. Ja sam kao showman prošao od Kine, Indije, ja ne znam gdje nisam, europskih zemalja, pozirao u maskama, u, znaš, ono, kako bi to rekao, showman klasični. Jednostavno, kod nas to u Hrvatskoj nije moguće zato što smo mi takav narod, nama je to glupost. A mene su sve vanjske kompanije zvale da ja tamo šomen budem na njihovim pozornicama diljem svijeta. E, a Joco, reci mi, koliko si ti spreman da radiš na sebi da bi postao showman radi tvoje karijere? Da postanem showman? Da ubaciš taj X faktor, da malo razumeš. Dirty talk. Digneš, ne mora ni dirty talk, ali da digneš... Neku posebnost, da, možda. Da napriš neku posebnost kod sebe, koji ćeš biti, na koji će klinci raditi, ono, da. On to radi. Zbog kojeg će ljudi to raditi. Zbog čeg će ljudi to raditi. Tako. Spreman sam da dam sve od sebe. Znači, ako ne daš sve od sebe, tebe nema. Dobro je pitanje, ti jesi dao sve od sebe za sport. Jesi dao sve od sebe za sport. Ali mora, zaboravio si jednu stvar. Zašto? Mimo sporta dolazi reklama. Vidiš i tamo, ja, na primjer, konkretno na naše hrvatske boksače. Vidio si tamo Maxbet, nešto, Hrgović reklamira, Risk. Koliko si spreman izdvojiti svojih, ajmo reći, dnevno, sat, dva vremena da surađuješ sa fanovima, da im odgovaraš, da, ne znam, radiš na promociji vlastnog sebe. Jel ti piše fanovi? Da. Jel dobiješ? A da, pišu. Odgovaram, gledam da ispoštujem sve, da odgovorim i na zahteve i na poruke sve. Kakva pitanja konkretno dobiješ? Mislim, najčešće kada nisu pitanja, uglavnom su čestitke. Dobro, ja. Dobro, ali imaš neke situacije gdje pitaju za savjet neki? Pa redki sam. Dobro, ali vidite, moraš da shvatiš što budeš uspešan i to će toga više biti. Da, da. Možeš biti spreman na to. Kad dođe vreme s tobe, ja ću biti spreman. Baš zbog pa vidi, već do sada. Evo ga, ovo, klasični sportski odgovor. Gle, brate, ja sam uvijek spreman da se razumiješ. Ne, ali vidi, bilo vreme, to će dolaziti takva pitanja. Mi smo tebe i doveli ovdje. Da bi mi tu tebi malo probudili. Znaš, ovo je, mi ovo... A i zaslužio je svoj... Ma čekaj, rogi sad. Nisam ja rekao da nije zaslužio, ja sam rekao da je zaslužio. Ali ovo je segment koji će ga u životu pratiti najviše. Da se mi... Apsolutno. Kod nas može biti najopušteniji. Da. Zato si, znaš, ovo ti sad isto kao... Ovo ti isto sada jedna vrsta rada. Čekaj, pa ulaz u ovo sve. Znaš, ko će ti njega ozbiljiti? Malecka, kad krenu sada curice, joj, imaš li ti curu, ovo, ono, ja slobodna, da li si za kaficu, pa kad mala uzme mobitel, ićeš ozbiljnosti. Dobro vidi, nećemo dolazimo sad u to, ne svemo, razumeš da ga ukopavamo, nisam godin došli da ga zakopavamo. A kao nema cura još sa strane. Žalim se. Evo ja sam pod crvenom umjesto. Cura ima, normalno da će cure zapraćivati sa strane i da će ti pisati svakam. Ti moraš biti... Jak. Pa, naravno, moraš biti jak. Sve je to nebitno. Sve je to nebitno ako ti jak u glavi. Pa, naravno. Ne, vidi, sve je to okej, ali najbitnija stvar, ono što i on i ja pričamo stvarno i Niđa, da nikad ne odustaneš od sebe. Da. Da uvijek sebi budeš na prvo mjesto. Tako. To sam ti ja i napisao onda kad sam ti čestitao za Beogradski pobjednik. Sve je super, sve dođe, prođe, ljudi se menjaju, ponude dolaze, para bude, pa para ne bude, pa sponzora bude, pa sponzora ne bude, pa ribe dođu, pa ribe odu. Ali ako izgubiš sebe... Gotovo. Zato ljudi počnu se drogiraju, počnu da piju, počnu ono, dobiju ono, padaju u depresiju, suicidne misli dobijaju.
Ja, samo da završamo ovog Čeha. Čekaj, pa šta ovo je? Završamo Stjepan. Ovo je Miša pljuje pojava. A dobro, ovo nije, ovo je... Evo, ti znaš onu Arnoldovu za mleko je za ovo. Naravno, mleko je za deca. Ovo, ja ne smatram pivo, recimo. Pravi muškarci pije pivo. Šta ima veze, nekako mi je to ono... Pa ja volim se opustiti ovako, sad kad ne znam... Sad neću se ja napija, da ću se ja okreći, da ćeš... Volim ovako popiti dva piva, ako je dobra priča. Ja da volim popiti, ja bi popio. Ali meni ja ne volim tako da... Dobro, prosite, gospodine, savršen. Ja nisam rekao da je pogrešao, govorim da je pogrešao. Pa dobro, kad izađemo... Vidi, kad izađemo, ja volim da popijem, volim dobar tompus, razumeš, da zavarim. Ono, volim da izguštam za sebe koliko mi prija, ali ništa ne radim, baš i u tom izlasku ne radim da bi radio, da bi sad ću da pijem, da bi pio, zato što se to tako radi. Zato što bi tako trebalo, da si pio pa ću ja pit, ne. Ja ću da budem ono što ja jesam uvek. Ma gledaj, pa ja sam došao u ovaj podcast zato što si mi prijatelj, shvatio sam da je zajebancija, idemo tu zajebanciju odraditi kak treba. I to je to, jednostavno, gledaj, odlična ideja za promociju ovako mladih ljudi kao što smo on i ja. Pa do ova zvojica jeste mladi na spodnaciji. Jesu, to ti kajem. Iako izgledaš stariji od mene. Daj, nemoj niš govorit. Imamo o tom temu brutalno, znam. Kako sam ostario, znam. Pojelo me život. Žene. Jebe, Bože mi prosti. Aj, jao. Ništa, idemo ješta. Ja jedva čekam. Hoćeš opet da jedeš? Ili idemo negdje na piće? Ba, možemo između jesti. Ja jedva čekam njega da vidim dalje kako će se razvijati karijera. Pratit ćemo ga, sad mi je drago da sam te upoznao, nisam ga znao. Sad ću ga pratiti, brutalno. Ovog malog Borkovića, Bojkovića, u njega sam gledao još od prije. A vidiš zašto? Brutalan marketing si radi, dečko. I jebi ga. Dobro, on... A nije takav, jer su mi rekli, znači otvoreno su mi rekli da nije takav uživ. Uživ je legenda, ali voli ovo i... Ubiću ga, zapaliću. On je provalio priču, on zna gde je. Brutalna je priča. I on zna šta je potrebno dođi do toga, da ti nije dovoljno da budeš talentovan u MMA. U boksu i možeš da prođeš. Potom, ono, kroz tu amatersku karijeru, on još u amaterskoj karijeri radi profi mečeve, ali, znaš, njemu je sad cilj olimpijada. Mislim, svima nama, svi mi bi smo maštali, vole bi da smo mogli da idemo u olimpijadu na neki način. On je prvi koji ima zapravo stvarno šansu da ode u olimpijadu. Da uzme medalje, ne samo da ode, da uzme medalje. Pa mi je žao što nikad u životu nisam imao roditelje, pa da takve sportske, znaš, da me usmjere, e, to je taj sport. Vidi, znaš ovako ima dobri sportski roditelji koji usmjeravaju svoju decu i oni odu u drugu pravcu. A je i to što kažeš. Jer to, Burac, vidi, put mi sami svoj biramo. Znači, mogu roditelji ti budu što hoće, imaš nekad, desi se u retkim slučajevima, kad roditelji upio, pa evo Novaka, Đoković, Ćale, svega se odrekao, sve usmerio koliko je, razumeš, kredita dizao i šta je radio da bi od njega napravio, da bi platio te časove, da bi ga doveo tu da jeste, koliko je rizikao u životu, da bi došao do toga. Ali, realno, ako ti osjetiš da to nije tvoj put i nikad nešto uspeti, ti moraš pronaći svoj put. Imamo još jednog strašno talentovanog mladog MMA borca, pored Marka Bojkovića, koji je prošle nedelje osvojio SBC turnir, treba da ga spomenu, Peđa Bogdanović, ovdje iz Family Fight tima. Znaš Peđu ti? Čudo prirode, 12-0. Na korak od UFC-a. Ne, on je na korak od UFC-a ugovoren. Ne, ali vidi, nije samo to. A i Duško Todorović je još uvijek u toj mladi. Jeste, tu vidi, ja njih ne pominjam zašto oni već ostvarili svoj san u neku ruku i tu su. Oni su, znaš, ušli su u ligu najjačih da se bore za ono što, veruje, pićamo sad o tim momcima što nadolaze. Mislim, ja Peđu znam, od kada je počeo, dolazio kod mene u klub, trenirali su stand-up ovde. On je uvijek imao to neverovatnu psihu, dečko ima. Neverovatno prirodno jak i toliko je smiren, toliko ga boli uvo za sve. Znaš, on zna šta hoće, ne respektuje nikog, ni trunku. Vidi, on je sad pobedio... A šmeker, ono imič, kosica, patikice neke, savi onako, znaš, ko su oni surferi. Jeben. Ma vidi, on je sad pobedio Jacksona Torturu, Brazilca jedno koji je odbranio tu SBC-ovu titulu protiv dobrih boraca. Da, da. Tri ili četiri puta i koji je po meni bio jedan od sljedećih UFC boraca, znači talent, plan serijski. Srce ogromno. On je njega... Jesi gledao meč? Izmaltretirao tri runde. Tri runde ga je, znači, gnječio ko pile. On je njega maltretirao, gnječio... Znaš kakav ovoj jiu-jitsu rvanje, to je neverovatno. Neverovatno. Pa ne izgleda tako, on nije ono ko Khabib. Da, da, kužem. On je ko oni klinci što može... Ali ima, Bura, ti nekad vidiš da je dripac.
Dripac je dripac, ali super fac. Njega ti vidiš da dripac. Ali u pozitivnom smislu, naravno. Da, pozitivno. Da kužem ja šta govori. Vidiš da dripac, vidiš da po pogledu, vidiš... Krkan, da. Ne, on zna, brate, on je šmeker, bre. Stvarno je šmeker, dečko. Ja ga jako volim. I ja mislim da ću on napraviti nešto baš... Ma, kompletna ova, znaš, nekako ova... Balkanska scena, naša, tako ćemo je nazvat. Da, pa što da. Je zaista brutalna. Gledaj, ja ću reći, s ove strane imaš Antonija Plazibata. Da. Soldića, Rakića. Da. Stari, gledaj me, ovo je čisti vrh. Oni su već u vrhu. Da. Vidi, Plazibat se bori za Glorijevu titulu. Ne, pa to je to. Gledaj, Soldić nema za šta se više bori. Rakić je na korak, UFC titule. Čuo sam brutalne ugovore da potpisuje Soldić. Da su to ono... Milion dolara je dobio od KSV. Tako je, milion dolara. Stao mi je mozak sad. Kako se zove dečko protiv kog se Marko Bojković borio iz Hrvatske, iz Zagreba? Daj me podsjetiti u finalu FNC-a. Čurković. Ne. Čekaj, setit ću se ja sad. Borio se sa dva borata. Iz Zagreba, momak u finalu, što su se stalo nešto prepucavali. Jedan se zvao Luka, drugi se zvao... Odličan borac, on je iz Forgijevog džima. Obojice su iz Forgijevog džima. Setit ću se ja sad. Da, jedan Luka, drugi ne mogu setiti. Da, super talentovan momak, super borac, nije on više ni talentovan, on je super borac. Sjetit ću se kako se zvao, izvinjavam. Ne, definitivno, ova mlada generacija što dolazi. Ali slažem se da treba pričati o mladim generacijama, definitivno, jer najprije će njega ta djeca vidjeti. Jeste, jer znaš u čemu je fazon? Desit će nam se, opet smo o tome malo pričali u prežnju, znaš, ovim severnoevropskim zemljama, evo ja sam živao sad 30 godina na zapadu, većinom u Beču, dešava se, znaš, da te nove mlade generacije muškaraca su ti na džojstik. Razumeš? I to više oni ne zna, muško ili žensko. I depiliraju nogi. Nije to dobro, brate, nije to dobro, jebot. A i nije dobro, ali dobro je za nas lavove. Da. Jer mi lavovi tražimo žrtvu. Sad ću da vidim, dok... Samo gledaj. Moramo, dok Stjepan... Ajmo se to, ajmo se to ovako, ja bi to volio ovako reći. Ajde. Ono sam već rekao, majko, rodila si, lagano je. I to je što nama odgovara. Samo da je lagano. Malo je ratnika i to je to. Ne mislim nužno ratnika koji vode rat. Ja vodim rat sam sa sobom. Sam koji, da, koji se... I meni ne odgovara da se ja probudim mrzovoljan, meni ne odgovara da sam ja neispavan, meni ne odgovara da sam ja neistreniran. Meni odgovara da mene sve boli od treninga, meni odgovara da sam ja razvaljen, da ja kao ti sad jedva gledam u 10 sati, to meni odgovara. To meni odgovara. To smo mi. Da, i svaćeš, ali to ne odgovara svakom. Zato što ne moram... Subota... Slušaj, mi smo naučili da mi, nas je život tako odgajao da mi to moramo. Moraš, tako. Da mi to moramo da bi bili, i nama je to ušlo, bukvalno nam je išlo u bit. Znaš, to je ono što... Ali ajmo se dotaći, evo, samo jednu stvar, želim steroida, nedozvoljenih sredstava. Koliko je to kod vas u sportu zastupljeno? U vašim sportovima, boksa, MMA, Muay Thai... Ja mislim da je to... Vidi, ajde u amaterskom i nije toliko. Ja se testiraju. Znaš, ja testiraju sad baš redovno, rigorozne su sad te kontrole, čak i nedozvoljeni suplementi. Znaš, padaju tipa, ne znam, na višu dozu tribulusa, ne znam na čega. Znači, ali u profesionalnom sportu je previše zastupljeno. Još pogotovo sada razumeš, te laboratorije napreduju. I ti, koliko god da imaš metabolita na bilo kakve proizvode, prave se novi na koje nemaš. Naravno. Znači, i uvek. Uvijek je doping ispred sebe. Uvijek je doping ispred sebe. Samo treba da znaš s kim se povezati, kako to raditi. I to sve košta. Razumeš, mislim, to se sve, a ja mislim da bukvalno ti ljudi što testiraju i ti, oni nameću te tu novu hemiju, samo kako bi mogli da kontroliš od tržište, sve ti kontrola tržišta. Ti vidi, ja od tebe napravim borca i kažem ti, okej, uzmi ove i ove steroide da budeš tu i bit ćeš najbolji ti. Mislim, ne možeš od magarca napraviti trkačkog konja, ti možeš biti prvo trkački konj,
da bi mogao da uloži, da bi dobio taj X faktor kroz to, da bi ti to pomoglo. Znači, to nemojte da mislite sada, ako ste ne perspektivan ili ne znam kakav borac, da ako uzmete to, će ti biti bolje, nećete biti bolje. Hoćeš, da, kaj. Nećete biti bolje. Bićeš samo veća budala. Biće, to. Znači, samo ćeš manje živaca imati i napravit ćeš haos od svog života. Tako je. Znači, ali ako si u nekom vrhu gde ti to nešto deli od, ne znam, ugovor od 50.000 na milion dolara, onda se isplati uzeti tako nešto i uraditi neki pomak, ali ako je to provereno i ako to radiš sa profesionalcima. Slažem se, svaka čast na ovom. Znaš, ali problem je u tome što kod nas ti klinci, oni to ne shvataju kako treba. Oni ti dođu i kažu šta da uzmem da budem najbolji. Uzmi, udari sebi šamarčinu. Uzmi, udari sebi šamarčinu, reci sebi jesi majmun i izađi iz sale. Šta da uzmeš? Dobio sam neki dan, objavio sam, neka devojka mi poslala, šta ja da uzmem da budem višlja? Ja sam napisao štikle. Koji ja, frajer mi napože. Razumeš, šta možda mi uzmeš? Zašto moraš, zašto je to prva stvar koju mlad čovjek pita, šta da uzmem da bi ovakav? Uzmi i treniraj majmune. Pa da. To je teško. Vidi, to je teško. Bro. Vidi, ljudi misle sad, Jova, on je rođen talent, vidi kakav je. Ma nema talenta. Jova, koliko je dobio... Ubio me udara, talent, je. Koliko je izlazaka propustio, koliko... Zoraža devoja... mi učio, aprekat, svi mi se smijali. Vidi. Pa da, nema sve. Vidi, evo, ovo si dobro rekao. Upornost. Vidi, tvoj talent je neupitan. Neupitan, ti si talent, pa si talent. Ali iza tog talenta, tvog, stoji rad, ja znam, veći od većine najvećih radnika. Znači, kod tebi se to spojilo savršeno. Jeste, hvala Bogu. I još plus imaš trenera koji živi za tebe. To nikad nemoj da zaboraviš. To je isto jako, jako retko danas. Mi smo imali problem sa trenerima. Što naši treneri su bili on old school i bolali huo. Bio je jedan sistem treniranja za sve i bolali huo ko si ti, kakvi si ti konstituciji, ti treneš isto koji svi. On pije pivo ili radi šta i boli ga dupe za tebe. Danas, vidi, ima ti nekog ko živi za tebe. Vidi, ja ne kažem da ti to nisi zaslužio, ti si to više nego zaslužio. Znam sve što. Ja ti kažem, zato što sam ja radim, ja znam, razumiješ ko zaslužio, ti si to više nego zaslužio i ti si to opravdao i ti si doveo do toga, razumiješ? Ali ja ti kažem da to su stvari koje ti moraš da znaš da tebe čine, ne samo tvoje, znači svi ti, svaki taj delić tog mozaika tebe čini onim što jesi danas. Tako je. A kakav ćeš biti, vidi, ti sad napravio mozaik ovakav i taj mozaik je tu. Sada ti da bi došao do titule svjetskog prvaka, olimpijskog prvaka, profesionalnog prvaka sve, ti moraš pura sada da širiš taj mozaik. Ti moraš da ulažiš u sebe, ti moraš da ideš na kampove, ti moraš da plaćaš sparing partner, ti sad moraš da imaš već konstrukciju ljudi, ko što si našao sada, ko što si napravio. Ja kažem, moram i da pohvalim Bokserski savez Srbije, Nenada Boročanina, koji je jedini čovjek posle koliko godina svestan da mora da uloži u te momke, da dobiješ platu, da dobiješ stipendiju, da dobiješ plaćenu masažu. Jer mi zove, meni pričaju šta je sve dobio od Bog Saveza, meni je to neverovatno da čujem samo. On je dobio bukvalno sve troškove svoje treninga pokrivene od strane Bogskog Saveza Srbije. Vidi, to nikad u istoriji nije bilo našeg sporta. Ali nedavno su to dobijaju samo momci koji su potencijal da naprave nešto veliko. E, baš mi stigle. Kažem, magarci jedni. Stigle. Nemojte da mislite da će neko čarobnim štapićem da vas udari po čelu ili će da vam da magičnu pilulu. Magična pilula ne postoji. Magična pilula je kad uzimaš na svoju ruku i kad uzmeš da bi je uzeo jer misliš da će ti ona dati nešto, neće. Samo će te odvesti u dubiozu, depresiju, haos i nećeš ništa napraviti od sebe. Ostaćeš magarac kakav jesi, samo ćeš biti debeli magarac. Svaka čast. Razumeš, jer će ti navući vode i navući ti gomilu problema u organizmu. Ali ako si pametan, ako imaš tim ljudi oko sebe koji te grade, vidi i da dođe jednog dana, možda i ne dođe nikad, ali u tom najvišem nivou svi moraju nešto da uzmu nekad. Ne mora to biti... Naravno, to je uopće neosporno. To je neosporno, znači ti ćeš doći od toga, ali bar gledaj kad dođeš od toga da to bude za milion dolara. Znaš što da radiš, da. Razumeš? Da to bude. Da to bude za milion dolara. Da to bude, to je to. Da to bude za milion dolara, da ti kažeš, slušaj, ja iz toga sam obezbedio moju decu. Tako je.
A pre toga za brata olimpijsku zlatnu medalju. Meni je to. Vidi, on sad ima dve ili čak tri olimpijade vremena da uzme. Da? Da, tri. To je 12 godina. Vidi, minimum tri. Sjetio sam se kako se zvao momak. Da radiš i profis, a još jedna savršena stvar, izvini, što te prekidam. Savršena stvar što sad možeš uporedo, a ranije to nije moglo, da ganjaš i amatersku i profesionalnu karijeru. Ti ranije si mogao... A nisam znao da to je super. To nikad nije bilo, to nikad ranije nije imao. Mogu si ono, osvojiš olimpijadu i ideš u profesionalce? Ne, ti možeš odmiš u profesionalce i bez toga, ali ne možeš onda radiš amaterizam. Kao profesionalac, ne možeš se vratiš u amaterizam. A možeš da radiš sad, možeš da radiš uporedo. Kad je to? Pa to je fenomenalno. Kako nije fenomenalno? Fenomenalna stvar. Ej, setio sam se prvo kako se zvao borac protiv kog se borio Marko u finalu, Patrik Čelić. A, isto je mali. Odlično. Patrik Čelić, izvinjavam se Patriku. A pisao mi je upravo Milan Strongman. Znaš Milana Strongman? Ja ga ne bi znao. Pa koja legenda je Milan Strongman? Sad mi stigla poruka od njega. Milane, Loha, Milane Strongmane, čekamo te ovde u podcastu. Pusti sad kad ćemo da se vidimo u Beču. Lako ćemo za Beč. Dođite lepo kod nas u Novi Sad. BRT. Ma njega legendu smo pratili godinama, njegove priče. Cool je Milan, tako? Bio je kod mene u podcastu, u studiju starom u Beču. Odličan podcast sam s njim. Šta ćete reći iskreno, šta ćete reći o čovjeku, šta respektiram, aplikaciju. Aha, onu njegovu za fitness i zamršavljanje. On je s tim napravio ozbiljan biznis, ja mislim, tako? Koliko ja znam. Evo reću ti, čak i mi. Mi imamo istu aplikaciju i to je fakat ono drugi nivo. Jer jednostavno imam ošće da ljudi to drugačije cijene, znaš. Ti sad doješ na Google Play i skineš aplikaciju, nema ne ide. A što ipak daje na nekakvoj izbijenosti, je to glupo za nas. Ono, meni lakše tipkat planove pregrane i treninga preko WhatsAppa. Goviš ovo, natipkam u Wordu, pošaljem ti, ovo sve ide prepravci. Ali čim je neka aplikacija, čim je nešto, znaš, ono, soft novo, to prolazi, jebi ga, može se... Da, ali ja to svima kažem, isto kad mi kažu, ej, treba da radiš online, treba da praviš to... Ko će to raditi? Pa ajde, buras, ti radi! Joj, brate, vidi, ja prvo, ja sam tip koji reaguje fizički, koji mora da osjeti energiju da bi mogo da radi s nekim. Ja moram da osjetim tog čoveka da bi ja znao kako da ga doziram. Ja ne mogu preko ekrana i preko poruke... Ne može niko. Ne mogu, brate. Zato je online. Zato online nije... Meni je to kao varanje, meni je to kao da ljude varam za varanje. Nije zato, Miša, što si ti vrhunski trener i ti sad želiš da svi budu najbolji, a to je nemoguće. Preko online treninga ti ćeš mu bar dati neku motivaciju. Jeste, znaš. Pa ako neće trenirat, boli me i kurac. Nisam te nikad upoznao, pa da me brine. On je čovjek, to njima pozna. To je iz druge strane, da manem, svi meni isto, daj te, bravo, moram ovo, moram ono. Aj ti, Burak, ja nemam više vremena srat, normalno. Isto, kada? Ko što radiš? Aj, si gledao neke Strongmanove one emisije, ono ko što snima kako je radio kao... Pa to o tom ti pričam, ono kad je radio... Super! Gdje, u Kaliforniji bio? Ne, u Majamiju, pa ne znam, bio je bodyguard Kimbo Slice-u, pa imaš to sve. Imaš to sve i kod meni u podcastu, a imaš i njegove. Mimo podcasta, znaš, bio on puno sa tih curica, celebrity, je to... Miki, dođi ti kod mene, pa da ja ti uz pivo popričamo. Strongman je super lik, plus nemoj nikada piješ pivo s njim. Može znači da sabije 10 velikih i da mu ništa ne bude. Znači, bio je kod mene 3 dana u Beču kada smo snimali taj podcast, fenomenalno smo se družili, išli smo čak jedan dan i u Češku, imamo i o tome neki videoblog kako smo išli zajedno u Češku. On je užasno inteligentan i neverovatno duhovit tip. Znači, apsolutno legend i apsolutno, evo još jednom kažem, Milane, prijatelju, dolazi u Novi Sad, ovde ti je najlepše. I bilo to za danas, a? Hoćemo negde na cugu ili šta ti kažeš? Bome sam prebijen. Ti si domaćin. Ti si sad, u stvari... Mali Dinam. Idemo. Meni se zbija! Hvala ti! Idemo da pojedemo s ovim šta. Moram da pomenem, kao i prošli put, našeg sponzora, Yamamoto Nutrition Registra Shop. On je i Jocin takođe sponzor. Ti radiš sa Asgardom, isto s njima sarađuješ. Naravno. Sve je to Peđa. Sve je to naš Peđa i svim našim gledalcima za popust na Registra Shopu, promo kod Ronin, ukucate i imate 15% popust na sve njihove proizvode. E, a reci mi samo, Joco, šta uzimaš ti suplementacije, mislim, za bok što ti treba? BCA, glutamin, ZMA, omega,
Znači, BCA, glutamin, ZMA, omega. Protein, kako, ne pijem uvek. Kada radim tegove tu, na kilaže, onda pijem protein. Dobro. Neki multivitamin. I vitamine pijem, da, isto. Super. Mislim, to je ono što... I čak i previše za boksače. Da budem realan, masu boksača ne pije suplementaciju. Zna, ali znaš i sam koliko... Treba, treba. Znaš i sam koliko se treba. Oto za oporavak mišića, smanjuje mogućnost povreda. Treba. Znaš, pucanje mišićnih vlakana, sve... Minimalno, sve što će mi minimalno pomoć, prihvaćam, pa tamo da je ne znam šta, znaš. I minimalnu pomoć u sportu, please, give me. Znaš, tako da ono, volio bi da to masu sportaša radi drugačije, ali drugom prilikom ćemo to. Ali vidi, kad je došao, vidiš kad je došao, onda je cupko, ono, tapko je u mestu. Da, smirio, manje, i tako vidi, za mene ova za misija uspela. Odličan je malo. Znaš, probili smo lepo. Jel ti bilo okej s nama? Naravno da je bilo. Mislim, mi smo pričali za sve pare, ono, pojeli smo te. Pa vidite, razumeš svakako. Da sam bio opušten, nisam opušten. Super. Ja ne vjerujem, meni je. Ali mi je baš drago da ti je prijatelj kod nas. I ono, uvek pratit ćemo, kada budeš imao neko veće takmiče, bilo šta, ono, uvek ćemo te rado ugostiti. I u Zagrebu si dobro došao. Ali kod njega ne ideš bez naše pratnje. Da, da, da. Ne puštamo te kod njega bez naše pratnje. Imam bato ciganke. Ovo je ciganke, imam bato. Belu. Belu ciganke. Vanila si za tola čeko ljada vanil? Evo ga, brate, brate, materi. Sad zna bi se on dole. Sad znamo zašto nema malera, skinu maler par puta. Ljudi, bio ovo Radin Rolin podcast broj 5 sa budućim prvakom sveta i za moju ljubav olimpijskim pobednikom Jovanom Nikolićem i sa budućom filmskom zvezdom Stjepanom Ursom. Švedski akcijon. Ne, u švedskim akcijom. Ne, to, molim te. Riječi mu se pozlatile. Zahvaljujem se iza kamera Aleksandru, Romanu i Relji. Momci, hvala vam. Daj ono Filipu što je čekao tu dva sata. Hvala vam na strpljenju, zahvaljujem se i Filipu, sad ne znam gde je, ajde tu je. Gde nam još jedno pivo, malo. Nemojte da subscribe-ujete. Ne, šalim se. Nemojte da subscribe-ujete, nemojte ništa, nikakve komentare, lajkove, ništa, nemojte da radite ako vam je teško. Mi su milioneri, imamo ove bolje, ako vam je teško, ruši, sedi, brate, kožura. Ruši, udaraj, može sve. Dobrodošli su sponzori, dobrodošli su Patreoni. Miša i ja ovo sve za sada uglavnom sami finansiramo. Nije nam teško jer imamo cilj, imamo motiv, a cilj je Novak i Mirko Krokap ovde zajedno. Hvala vam što slušate, hvala vam što gledate i hvala vama dvojici, naravno, pogotovo tebi. Ti si došao iz Veternika, ali tako odnosno ne? A Stjepan zapucao iz Zagreba, Hrvatske. Sve za vrata Mišu. Nismo pričali o tim odnosima, ali brate, znaš koliko je to glupo, brate? Mi ko braća, razumeš, sedimo ovdje, družimo se, razumeš? A uvijek će tako. Mi iz Hrvatske, mi iz Srbije. Ma jebo politiku, a jebo te, stvarno, ja i Miša smo to razumeš. Nemojte se na to nikada ložiti. Radin & Rolin podcast se neće baviti politikom, ali eto, ako ništa drugo, možemo samo da vam kažemo, ne ložite se na te gluposti. Mi smo prijatelji, komšije, drugari. Mi spajamo jugu ponovo. I dijelimo ljubav. Samo ljubav. Aleksa, The Cut.